gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Au, divni, dobri narode moji. Dobrodošli u još jedne Zvezde Granda. Lepa slika, još lepši zvuk će biti kada budu zapevali naši takmičari, jer očekujemo večeras izuzetno jaku grupu i naravno drago nam je što ste i ove subote sa nama. Znate, već ste ustanovili pravila, znate da imamo izazivače, imamo one koji su izabrani, ponavljaju se emisije, već ste i to shvatili i tako dalje. A imamo i prijatelje. Imamo i prijatelje, zato će Sanji i Voja da vam kažu ko su oni. Prijatelj emisije je Vitalisa Venogir koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčevi pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz Venogil, vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj naše emisije. Kafe, kafice i wafer na politanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala. Na svim uređajima uživali 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream. Preporučuje se kod reuma, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Na samom početku mi sve to izdeklamujemo kao pesmicu. A onda u nastavku sledeće strofe ide najava za gospodina Sašu Popovića. Dobroveče, Saša. Evo ga, naš Sale. Dobroveče. Fino, raspoložen, dobar za rad i danas očekujemo kandidate. Ti si taj koji odlučuje samo na 4-3 i na kraju u baražu. A da vidimo mi naše mentore. Hoćemo, sa zadovoljstvom pozdravimo Anu Bekutu. Ana će večeras imati tu čast da prva bira svoju poziciju. Dobroveče, Ana. Ja stojim ovde dok ne vidim gde ću da sedim. A imaš mogućnost među brojeva 1, 3, 5 i 7. Dobro. I tog trenutka dobijamo sada 1, 3, 5, 7. Biće sedmica. Tamo, skroz ovamo desno. Srećan broj. Srećno. Dobro, drago nam je da čujemo da je to srećan broj i verujemo da će biti i vašim kandidatom. Mirzi Pandur iz Sarajeva, koji ovog trenutka odlazi ispred Totema sa brojem 7. Zdravo, Mirza, izvoli, samo napred. Idemo dalje. Pozdravimo takođe našu mentorku, Snežanu Đurišić. Ćao, Sneška. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Bar brojni ženski kandidati. 2468. 2468. Za tebe, recimo, broj... 4. 8. Bravo. Evo, odmah pored Ane ovde. E, pa lepo društvo. Stežana Kačar je tvoj predstavnik večeras, 24 godine stare Pazove. Dobro znano lice. Ćao, Snežana, dobrodošla, lepo izgledaš. Eno tamo, pored drugara, na broj 8. Da, i sad znamo svakako da Ceca Ražnatović večeras neće biti na poziciji 8. Ceco, dobroveče. Dobroveče. Ćao, Ceco. Ćao, ćao. Ostala je jedinica, ajde vidjet ćemo šta će biti. Ajmo da vidimo, dakle imamo 1, 3, 5 za Cecu, dajemo broj... 3. Trojka, evo. Tamo sam vidio. Da li ste zadovoljni sa brojem 3? Čita sudbinu, vidim, sve pripremljeno stvari. Dobroveče. Dobroveče. Eni Stodić iz Novog Pazara večeras nosi broj 3 i staje ispred Totema sa ovim brojem. Evo ga, Enis je, da vidimo, evo ga, već je zauzeo poziciju. Idemo dalje, da vidimo što se tiče kandidata, to je mentora koji imaju ženske kandidate. Dragan Stojković Bosanac. Dragan je dobrodošao. Dobroveče. Evo ga, osmeh na licu. Da vidimo, ostali su brojevi 2, 4 i 6 za Dragana Stojkovića. Broj 4 pored Cece, izvoli. O, lepo, lepo. Da, nekako ovaj... Dobro funkcionišu, kad su jedno pored drugog. Đula Brini iz Sazina, 23 godine, zdravo, dobrodošla. Evo, broj 4 te ovde čeka, ti si predstavnica Dragana Stojkovića. Zauzmi poziciju ispred broja 4. Hajde da rasporedimo i preostale brojeve. Pozdravimo Mariju Šerifović. Ćao, Maki. Kojoj strani će se ona prikloniti sad, bar što se tiče mesta? Ne mislim ni u kom drugom, ni u čijom drugom obliku, nego u tom. 1 i 5, da vidimo, Marija, za tebe broj... Petica. Hvala. Centralna pozicija, tu. A gde je Marija? Tu je i Stefan Krstić večeras, momak koji dolazi iz Beograda.
totem sa rednim brojem 5. Idemo dalje. Mentor koji ima ženskog kandidata večeras je i Aleksandar Milić Miligram. Mili, dobro nam došao, zdravo. Dobro večer svima. E, da vidimo ovako. U igri su ostali brojevi 2 i 6. Što se tiče Miligrama, za njega broj... Dvojka. Dva. Pored Cece sa ove strane i tvoj predstavnik je večeras Maja Đorđević iz Mladenovca. 24 godine ima. Znamo je, vidjeli smo je. Dobro došla. Ovo sve sa tašnicom. Biće zanimljivo. Samo polako, polako. Idemo dakle... Kompletan styling što se Maje tiče. Broj dva je tvoja pozicija. Da, pozdravimo i Đorđa Davida. Đorđe, dobro nam došao. Bolje vas našao, čao, čao. U tvom slučaju to će biti stolica sa rednim brojem 1. Tako je preostalo. To mi se sviđa. Ali mislim da je to skroz u redu. Da. Omar Džaferovski iz Skoplja, tvoj kandidat, samim tim nosi jedinicu i to ponosnu jedinicu ispred totema sa rednim brojem 1. Hajde, mi te ovde prozivamo, tebi se baš nešto i ne izlazi, Omare. Izvoli, dobro došao. Tvoja je ova pozicija. Sa ove strane studija. I ostalo je još da pozovemo Violetu Viki Miljković. Viki, zdravo, dobrodošla. Dobro večer, zdravo. Ćao. Evo, tvoja pozicija se zna već koja je. Dakle, to je mesto broj 6. Nemamo šta da tražimo. I tvoja predstavnica večeras je Lejla Brčaninović iz Živinica. Ima 20 godina i zauzima poziciju na broju 6. Sale, odradili smo maksimalno brzo, nemamo šta više, ali tako? Interesantna mi je ova raspodela kako sede. Prvo, Viki i Ana Bekuta jedna do druge, to mi je fenomenalno. Ona mi je fenomenalno Ceca pored Milija, to mi je isto jako interesantno. Pa već smo bili jedno pored drugo. Dobro, nema veze, ja se samo kažem za ovu emisiju. Zato ja ne mogu Violeta da se rešim iz pet emisije. Pored starih izabranih kandidata koje smo vam već predstavili, na redu su izazivači. Evo, pored mene već Samet Dželo, kome se i tekako peva i nastupa, dolazi iz Zenice i hajde zajedno da izaberemo ko će biti tvoj protivnik. Izvoli. O brojevi, kao što vidite, 1, 3, 5, 7. Slobodno. Jedinica. Bravo, dakle, a brojni jedan nosi Omar Džaferovski iz Skoplja, Đorđev predstavnik, 22 godine, kakav duel za početak. Momci, vaše pozicije su sledeće, ti kao izazivač odlaziš na poziciju 1, izvoli na poziciji 2, Đorđe na svom mestu, prema tome, srećno, idemo sa muzikom. Samet Dželo nam dolazi iz Zenice. Je li tako? Tako. Ti si Sameto prijatelj, je li tako? Dobro nam došao. On je prvi put kod nas ovde, a? Ne, bio je prije par godina. A bio je? Lijepo sam ga zaboravio. Peva pop muziku uglavnom. Pjeva sve, ali eto. Izabra je Lažu te ljubavi. Prva pesma. Saša Kovačević. Imali treme, frke, bojili se malo? Pa ne vjerujem, sad ću pojeli. Trebaš mi ti kao vazdušno diše. Ponovo pijan ti poruke pišem pa obrišem. Al' prekasno, sledeće noći se ponovo ranim, pljunem na ponos i sujetu hranim, pa zažalim. Al' prekasno, kao kralj bez krune, svaki tren bez tebe kune, sve me hoće, samo nećeš ti. Kao sona ranu, kad te vidim nasmejanu, da kraj mene prolaziš sa njim. Lažu te ljubavi, lažu te jedina, sve su one loše vino, a samoća ne bira. Lažu te ljubavi, sve ove godine, sad je kasno da ti kažem, volim te. Setio sam ga, drugačije malo frizuri imao, ali znam fizionomiju. Jeste, malo je se popravio sam. Malo je nabacio ugljenih hidrata. Trudi se, radi na sebi. Lažu te ljubavi, lažu te jedina, sve su one loše vino,
samoća ne bira, lažu te ljubavi sve ove godine. Sad je kasno da ti kažem, volim te. Dobro, hvala. Hvala, sada da idemo iz Zenice se prebacujemo za Skoplje. Omar Džaferski. Majka je tu, jedna je majka. Jedna majka ne može da... Da. Zamjenica što nema zamjenicu. Jel' tako? Bravo. Majko, nemoj, ne plaći. Guru Hari Jaki Rahimovski. Tvoj odpad, sami odgod brat. Tako je, Lutko. Tvoj te sporovi se uštegi pametam. Kepide se kako što je pišano. Majko, bidi spokojna, bidi srekna, bar to ti godoža. Ovo se pamti. Me nauči slobodno da živeam, da sonuvam do deka sum živ. Imam krila da letam gore nad ovoj tažen svet. Divno. Sakam do sonce to da svetam, da pejam do posled. Idemo dalje, ponovo momak iz Zenice, zove se Samet Dželo, ima prijatelja i kaže nju ne zaboravljam. Amadeus Band, druga pesma, momak iz Zenice, čuli smo ga u sporiji, da kažem, uslovno rečeno pesmi, sad malo idemo tempa. Idemo, sad brže malo. Pa tu bi morao da malo pokaže i neku opuštenost na sceni. Znaš, da ne dole... Pokazat ću vam, pokazat. Jel hoće? Hoće se. Jel, znaš, neki put dođu pa izgledaju kao da im se piški, pa ne znaju šta će. Na mome stolu garnitura lažnih noktiju i Wonder Bra u boji kože ispod kreveta. To je sve što ostalo je iza nje. Na mome srcu ujec bije crna zavesa, a ti me, druže, pitaš znam li koja adresa njena je. Ma na planeti nema je. Njena je kuća tu gde nevera živi, u njenim rukama i zlato posivi. A ja, iako to znam, i ove noći je budan sanjam. A ja, iako to znam, ne zaboravljam. A ja, iako to znam, i ove noći je budan sanjam. A ja, iako to znam, ne zaboravljam. Je ti to tvoja boja kose ili... Priroda. Sve priroda. Stvarno. Znaš da neke žene ne mogu da podrefe kad farbaju tu boju? Ne mogu, nema ni jasa za to boju. Sad će da budu neke ljubomorne na tebe. Njena je kuća tu gde nevera živi, u njenim rukama i zlato posivi. A ja, iako to znam, i ove noći je budan sanjam. A ja, iako to znam, ju ne zaboravljam. A ja, iako to znam, čije budan sanjam. A ja, iako to znam, nju ne zaboravljam. Nju ne zaboravljam. Bije to same Dželo, a sad ponovo Omar Džaferovski iz Skoplja, 22 godine.
Tomni Cetinski, Toše Proeski. Lagala nas mala. Jedna sjajna duetska pesma. A, promjena malo izgleda. Stylinga, dobro. Imamo tu malo neki naočara. Skinuli smo prsluke. Hej, ko si sad ti? I ovdje s tobom moja djevojka. Hej, a koji si ti? I otkud ona tebe zna? Vidim, sprema se lom. Slomit ću te ako si s njom. Ne, nećeš gledat taj film. Gatio bis promijenim. Lagala nas malo, prešla ko budale. Igrala je igru, sa njom nema šale. Još i danas laže, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala nas malo, prešla ko budale. Igrala je igru, sa njom nema šale. Još i danas laže, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Na mamu, talentovan, mama emotivac, muzika voli, voli te. Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru, sa njom nema šale, još i tada slaže, da sam bio prvi, igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru, sa njom nema šale, još i tada slaže, da sam bio prvi. Kraj. Igrala je igru, to ju je u krvi. Hvala. Bravo, Omare, kakva energija, kakav završetak. Sve ćemo mi to čuti polako, šta žiri misli o tome. To je ovde najvažnije. Omar Džaferovski, evo odmah da se nadovežem. Dakle, momak koji je izabran na poziciji 2 iz Skoplja. Sa druge strane, evo imamo i Novajliju na poziciji izazivača. Izvoli, predstavi nam se. Dobro večer svima. Moje ime je Samir Dželo, dolazim iz Zenice i imam 25 godina. Hvala na ovim podacima. Vidjet ćemo, proveravamo koliko je ovo sve bilo dobro. Znamo ko donosi odluku. Samede, ti si bio pre 4 godine, je li tako? U 2018. 19. 18. na 19. Da, pa ima i 5 godina. Bio si kod Bosanca. Da. I kod Bosanca da. I naravno isposi. Da, to je, da. Nije bilo do mentora. Bila jaka sezona. Dobro. A i svaka... ti si bio mlad. Ne, svaka sezona je jaka, dobro, moram da kažem. Ali evo, tu si posle 5 godina kao izazivač. Idemo u backstage da vidimo, Vojo, ko je tu. Predstavi nam. Pa ovde se nalaze Samedov prijatelj i Omarova mama. Dobro. Mislim, oni navijaju u sebi, mama je malo bila suznih očiju, ali jedna je majka. Zato i pevao pesmu pa, Majka. Pa to sam baš teo, da. Yes, da. Yes. Super. Dobro. Mi ćemo ići ovde na glasanje i ja kažem sada 3-4 sada. Omar 4-3 prednost. Dakle, jedan poen samo više za Omara, pa vidjet ćemo sad šta će Saša odlučiti. Znamo kakva je ovo situacija, ne dešava nam se prvi put u ovoj sezoni. Pa... Da, podeljena mišljenja, definitivno. A ja volim da izjednačim, pa da onda stavim mentora malo ovaj, na muke, a možda i nisu muke. Rindu. Nema veze, to ćemo kasnije. Mili, izvoli, idemo. Omare, savršeno. Znači, energija napred, opušten si, sve ima što treba. Ja jedino što bi ti savjetovao, možda dobro, možda loše, ne, ovu igricu si prešao. Ovo je zabavne pesme, evo, sve to je za tebe. Gledaj, Toše je razvaljivao narodnjake. Ja mislim da ti trebaš da se odavde, ovo si završio, odatle treba da se širiš i prema narodnoj, prema balkanskoj muzici koja tebi prija i mislim da imaš strašno, strašnu budućnost. Da. Hvala. Dobro. Miri je glasala za dvojko, CC je glasala za jedinicu. Izvoli, CC. Pa što se same da tiče, odličan si bio. Meni se jako sviđa kako ti pevaš. Ja sam pretpostavila da će Omar da
dobije više glasova. Ali smatram da zaslužuješ veliku pažnju. Imaš lepu boju glasa, zaista lepo pevaš, potrudio si se, imaš lepu energiju. Ti takođe imaš sjajnu energiju. Da sam mogla da glasam za obojicu, glasala bih za obojicu, ali smo morali da se odlučujemo za jednog. Dobro. Čestitam obojici. Da. Boske, ti si takođe za jedinicu glasao? Pa, što bi Đole rekao, ja sam samo glasao zato što je on izazivač i novi, a i bio je kod mene i to je jedna onako poluposlovna varijanta, ali stvarno je drugi kandidat. Reci mi, Ili, šta te zanima? Ne, nadovezujem se samo da... Pa ti možeš jedino da se nadovezuješ. Poslovna varijanta, Stoje Rića glas. Ti ne možeš ništa da kažeš, nego se nadovezuješ. I tako ti je najbolje. Što se tiče drugog kandidata... Jesi ti glasao za kandidata broj 1 ili je bio bolji? Prelijepa boja glasa, prelijepa interpretacija. Više mi se svidjela druga pesma, no prva. Međutim, ti si to lijepo izneo i ja ti čestitam. Mili, te pitao nešto? Molim? Mili te nešto pitao. Pa Popoviću, pa kad bi ja na sve obraćao pažnju, ja bi morao imati dvije glave. Kad ne možeš da opravdaš odgovor, ti ne čuješ. Ali čekaj, Boske, ja bi te molio da mu odgovoriš, jer on je sada prvi put posle tri godine stavio kapu na glavu, sad je pametniji. I to treba da se poštuje. Vidi, sad je pametniji, sad bi trebalo da mu odgovoriš. Pa evo, ja ću odgovoriti. Šta si ga pitao, Mili? Pa ko zna, bre. Čak ne zna ni on šta ga je. Vuna Kiča. Zašto je glasao za kandidata broj 1? Pa evo, ja ću reći, stavio je kapu, to lijepo mu stoji, priznajem. I žao mi je što nema kosu, jer ventilator dola, pa ovo malo mozga bi spržilo. Evo, teca pada od tvojih komentara. E, ovaj, pitao sam, glasao si za kandidata broj 1, zato što bolje peva, je li tako? Ne. A, dobro. Ja sam dao objašnjenje, ali tvoj mali mozak ne može to da shvati. Moj mozak je gromada. E, to i jeste važno, ali što nije sastavljen, a što nije sastavljen iz ničega, to je još bolje. Bravo, bravo. Dobro, ajde. Da ne nastavi, žao mi ga je, majke. Pa tako i treba. To ti, Mili, samo govori, nemoj više da mu postavljaš pod pitanje. Kako, ja sam mu postavio, on je glasao za kandidata broj 1 zato što je lošije peo. I to je... To, vidiš, Mili, ja sam u jednoj emisiji prošle godine rekao da mene čini sretnim što me mnogi tumače, pa i ti se trudiš da me rastumačiš, ali ti ne ide nešto za... Ne pokušavam da te rastumačim, samo ono što onda pričaš. Više nema 30 sekundi, jel? Ne, ovo nema veze sada. Da, pošto je to ovo nema veze sa životom, jel tako? Izbošćemo se nožem. Da. Šta ti, Ceco, imaš protiv? Mara. Daleko bilo. A? Protiv koga? A ti, Marija, šta si nešto nadrndana već 17. emisija? Ajde, Maro, izvoli, ti si za dvojku glasala. Dobar par, sve skupa dobar par. I kandidat broj 1 i kandidat broj 2. Kandidata broj 1 se sećam, bio je i tada dobar, sad si bio bolji, čini mi se. Kandidat broj 2, ovo što si pevao večeras je bilo jako lepo i jako ubedljivo i tačno. Tako. To je to. To sam sve rekao ja. I glasao suprotno. Pa, ti ne shvataš, Mili, šta je rekla Marija? Dobar par. Nijansa će odlučiti kod Đorđa. Znači, dobar par. Čak se i Popović priklonio da su tu negdje isti. I ti to ne možeš da shvatiš. Kako isti i razni. Ovaj Omar Brej, vrhunski i interpretator, pevač, vidiš da svi ćute, Mili, niko te ne podržava. Dobro je i same, da zato što... Pa nije na tom nivou, dobar je, ali ne blizu. Dobro, jel možemo dalje, trla, baba, lan. Mi ćemo tek da čujemo kako on peva i šta sve može. Ovo je repertoar gde on nije mogao da ispevava kao... To su investicije za budućnost. A što da ne? Ovaj bosanac i mi niko dve babe ispred... Šta vam je? Šta pričate? Prvi je krug. A moramo nešto pričati. Pa mislim, ne razumem, ono nepotrebno čista. Ne, nije prvi krug, nego prvi par. Par i prvi krug. A šta sad ako je prvi par? Drugi krug, ne znam kako se broje. Nema se čega i Viki, polako. Pa vidiš da je i tvoja kuma se uplela isto i ona sad ušla u diskusiju. Pa ona mora da spasi situaciju jer ovi udaviš i šepa i situaciju. Kako pa mora da iščupam. Ne, ja sam samo odbranila kandidata broj 1, jer smatram da je potencijal. Nemaš razloga da ne braniš. On je bio odličan. On je bio odličan. Ja da vam kažem. Samo što... Ne, znaš šta sam ja primetio? Ako Ceca mora da bira,
između Bosanca i Milija, da se negde prikloni, ajde, ovog puta, ona će to uvijek da uradi kad je u pitanju Bosanac. Tako je. Pa, naravno, ide za bolji. I to je počelo već da me zabrinjava. Nije ona gubitnica da se prikloni lošije. Ona je pobednica, ide ka pobedniku. Generacija. Refuz. Zabrinjavajući ste vas dvoje, jedan pored drugoga, iz emisije u emisiju. Bosanac i ja. Da, da. 30 sekundi, molim te. Ajmo, ajmo. Ja dobro, ajde, Violeta, izvoli. Imamo još sekundu, 29. Čekaj, doske, dosta, pustio sam vas. E, si gledao Sale Muppet Show možda nekad? Da, sam jok, gledao. Pa dobro, pa mislim, ja nisam... Ajde, ja sam Viki, ti to pisaš i bila rođena kad je bio Muppet Show, ali sam čula za to, tako da su oni gledali. Muppet Show, kako nisam... A nije imala pa, mi kao Slatki Grf imali smo... Čekaj, samo kažem. Mi smo čak imali show program koji se zvao Muppet Show, razumeš? Da. Pa i ti mi ličiš na Miss Piggy. Pa ne. Ja, šta si htjela da kažem? Htjela sam da kažem da su oni iz Mapetovaca, da. Mapetovaca, a ona ke, da. Pa Bosanac i Mili. Teče ti vreme sad. Da. A samo za mene važi. Ajde, ne važi se to. Kad kod njih nisi računao vreme, ni meni se ne važi. A ne, ono se ne računa. Evo sad i tebi, vidi. Ne važi se. Svako raspravljanje ili ako neko ima, razumeš, neku upadicu, o, ja to onda prekinem i to je to. Pa dobro, kad smo kod upadice, ja mogu da upadam non stop, ako je do toga. Nemoj da upadaš, molim te. Ajde, evo sad. Znači, ja ne znam zašto su se navrzli na ovog dečka broj 1, Same Debius je odličan. Što ne umanjuje kvalitet kandidata broj 2, ja znam, otprilike mogu da pretpostavim šta će Đorđe da odluči. Znala sam da će većina biti za dvojku, ali meni je Samet fantastičan i nekako boja glasa ti je svežija, odmornija, prodornija. Ti si prodorniji. Tako da, eto, za tebe moj glas. Dobro. Ana? Samet, osveženje pravo, mislim. Što se mene tiče, glasala sam ipak za dvojku jer znam da Đorđe voli svoje Makedonce iznad svega i da bi mi zamerio da sam glasala za tebe. A sljedeći put ću da razmislim. Da. Ja mislim... Ja, Đole toliko voli ove Makedonce. To je neverovatna istina, stvar. Pa da. I da bi ja njega nazvao Đole Davidovski. Da, može. A majke mi, mislim, da je falio ono ski. Nikolovski. Davidov. Mnogo ljubavi sam dobio. Mnogo ljubavi sam dobio i od kandidata i od nekih mojih prijatelja koje sam, zahvaljujući ovom show programu, upoznao u Makedoniji. Tako da je to ta neka veza. Dobro, uzimeš pare u Makedoniji. Dobro, šalim se ja malo. Bio je bolji kandidat broj 2 za moju. Sneška, izvoli. Meni je... Posebno drago što je ovako ispalo da ipak Đorđe odabere, jer, kako rekoše već svi, dva dobra kandidata, s tim što sam ja dala prednost kandidatu broj 2, jer mi se više dopala njegova boja glasa i energija večeras. Hvala puno. Hvala vam puno. Znači. Pa nema tu šta, sad, ajde. Đole, ja sam izjednačio. Samide, ja ću samo da ti kažem, jutro sam u teretani naleteo na Saleta, vežbam u istoj. Ovo Lažu te ljubavi, najprijatnije iznenađenje. Mislim da ovu pesmu u poslednje dve godine niko tačnije i bolje nije otpevao od tebe. To onako komplimenti od srca dajem. Hvala vam puno, David. Omare, radujem ti se. Ovo je, što se mene tiče, tvoje najbolje pojavljivanje u Zvezdama Granda otkad si se ti pojavio. Ja ću uzeti Omare. Dobro, čestitamo, bravo. Dakle, hvala kolege. Nećemo tu ništa da diramo. Ovo izgleda sjajan tim, samo nastavite tako da radite, čestitam od srca, ali što se tiče Same, da koliko si samo pohvala večeras dobio, ja verujem da te mnoge od članova žirija žele u svom timu. Ja se nadam. Dođi u baraž još bolji i spremniji i da vidimo kako će to proći. Hvala, izvolite. Hvala puno. Tako je, oslobađamo scenu da nastavimo dalje sa muzikom. Da, sjajan prvi takmičarski par i ovi momci su zaista zadali domaći zadatak svim ostalim učesnicima da vidimo kako će se stvari odigravati u nastavku. Sa nama Jelena Kostelnik iz Šida, Srbija. Devika koja će večeras biti na poziciji zazivača, ali ja te molim da zajedno odlučimo ko će biti tvoja protivnica i, kao što smo rekli, ženski kandidati su večeras na parnim pozicijama. Izvoli. To će biti četvorka pod rednim brojem 4, Đula Drini iz Sazina,
Dakle, Bosanac, njen mentor, bit će ovo i tekako zanimljiv duel, samo da malo pomognem devojkama, kao izazivač odlaziš na poziciju 1, izvoli, ti si na poziciji 2, u prethodnom krugu si se našla, bila na poziciji 1, ali si uspela da dobiješ u duelu i zato si sada tu na tom izabranom polju. Toliko za sada, nastavljamo. Jelena Kostelnik i Šida, Topolska 18 se zove pesma, Snežane Savić ovde, Jelena Kuma. Tako je. Dobrodošla. Bila si, kažeš, već ovde, o tako? Bila si. Navijala si. Tako je. Dobro. Da vidimo šta je sad pripremila. Koja je na godinu bila? 2018. Noće zvone, neki siti sati, izgubljeni luta Mi živimo neki život novi, a molimo stari da se vrati. Opa! Topolska samest, soba postanara, njena vrata samo sećanje otvara. Polska 18 na vratima piše, na staroj adresi mene nema više, mene nema više. Izabrala interesantnu pesmu, ovo se baš nije često izvodilo. Nije se često, da čula ova pesma. Pravo da ti kažem, ja sam ovde 10-11 godina. Jeste. Je to njen, neko sugerisao njom. Voli ovu pesmu, baš voli. A to je ono kao emotivna odnos prema pesmi. Topolska 18, soba postanara, njena vrata samo. Šta je? Zaboravi tekst. Topolska 18, na vratima piše, na staroj adresi, mene nema više, mene nema više. Vidite još Jelena, ovo je bila samo prva pesma. Predbacamo se i Šida, malo do Cazina. Đula Drini, devojka koja je bila nekad izazivač, tu su tata i suprug, dobrodošli. Treba vremena. Odbolujem svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana usnama i grehom tvojim. Treba dobre bile u Cazinu kada je prošla kao izazivač emisija već. Mnogo. A? Šta ste rekli? Dobre je? Ma, baš su zadovoljni sve. Zadovoljni, jel? Naše ljubavi
Hvala, Đula. Čuli smo njene prve pesmi. Idemo na poziciju broj 1. Jelena Kostelnik i Šida. Ona je izazivač. I peva Cecinu pesmu Neće da budem ko mašina. Malo nešto. Čekajte, je li njena fazonu Topolska 18 ili mašina? Ovo je njena omiljena pesma, ali ovo je u njenom fazonu. Naše su moje bele stopi. U igri senke tražim te. Suda žulja i zato dođi molim te jer ne i ne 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 i ne neću da budem ko mašina nek boli bol nek peče žal ali kad neću biti star i baš me briga sve neću da se kontroliše a ovo je znači to njeno jel? Pravo ono tako je. Baš da bude skroz da bude bum da bude bum dok je dogurala tada te godine kada je bila? Pa do drugog kruga drugi, je vežbala posle? Vežbala je, ajde čujemo mnogo se trudila noće su tami moje sobe jedino svetlo si mi ti prsti po telu češu trope i zato dođi, dođi mi jer ne i ne ne, ne i ne neću da budem ko mašina nek boli bol nek peče žel neću biti stvar i baš me briga da li sve neću da se kontroliše e dobro hvala ide Jelena da malo odmori na poziciju broj 1 evo je ponovo devojka koja se zove Đula Drinić, to je ona je gospođa. Ona ima supruga. Da, da. Kelly Hansena, tako se on zove. Tu je nekusom. Baš me briga kako ti je i što nemaš sreće. Mislio si da će večno da ti cveta izgleda dopalo. Baš se nakonalo pesmu. Ovo je pesma Šenice Sviljaković. Baš me briga. Ne, nije mene baš briga, nego... Tako zove pesma. Baš me briga koga voliš, ko ti sreću ruši. I ti imaš mnogo toga što nosiš na duši. Bravo, Đula! Da, dobacuju bravo, bravo sa svih strana, ali znamo da će žiri ovde da donese sud koliko je ovaj takmičarski par bio dobar. Evo ja ću devojku pod rednim brojem 1 još jednom da predstavim ili možda još bolje da nam se ti predstaviš. Može, ja sam Jelena Kostelnik, dolazim iz Šida, imam 30 godina. I da li imaš, Jelena, iskustva u svemu ovome? Da, naravno, pevam, ali evo drugi put dolazim i svaki put imam tremu zato što takav žiri sedi tu, naravno. Dobro, razumljivo. I što se tiče ove mlade, plavuše, opasne, rekla bih, Đula Drini, samo 23 godine iz Cazina, ostavila je utisak i prvi put kada se pojavila, ti si bila na poziciji izazivača i osvojila si mentora Dragana Stojkovića Bosanca. Evo, kako je biti u toj ulozi? Prelijepo, prelijepo se osjećam. Sad imam nekako, više se bojim, imam neku veću odgovornost.
I to je razumljivo. Jer gospodin ipak sjedi tu. Jasno, slažem se. Hvala ti na ovome što si nam priredila. A šta je žiri vama priredio, sad ćemo da vidimo. Dobro, Jelena, ti na audicijama tamo u Novom Sadu uvek to istu priču mi ponavljaš. Jao, ja pevam, ja osvajam, ne znam kad dođem ispred žiri, jao. Ajde te pozovim sledeće godine, ako ispadneš ove godine, pa da zamenimo žiri. Ili da nema uopšte žirija. Ni slučajno, da menjamo, sada je to to. A sada je to to. Sada je to. A inače bi moglo. A što te uvati, frka? Ajde, čujem. Pa nemam pojma, stvarno neka odgovornost. Ja toliko radim i... Ne znam, sve je okej, okay. Dođem u Grand, sve je okej, okay. I čim uzmem mikrofon, to je kraj. To nema pojma. Ko nema pojma? Ne, to što ne, pričaš kažem, nema pojma. To što pričaš nema pojma. Da. Ja u to ne želim da verujem. Znaš zašto? Tako zato je, ne verujem ni ja. Ne, ti si to sama sebi zadala. Ajde, kreni vreme, Sale. I sama si uradila to i sve to kod tebe. Dobro, bit ćeš na televiziji, nema problema, to počneš pričati. Dobro, ajmo u backstage da vidimo samo tu koga imamo. Kad ovo što imamo... pametno kažeš... Nešto mi odigram, da. Imamo kumu. Čija je kuma? Čija je kuma? Jelenina. Jelenina kuma. A, Jelena, i imamo da. Đulinog tatu i Đulinog supruga krupnog ovde, pored. Da. On je tu sve, biceps, triceps, sve. Neka si prekrstio ruke, neka. Tako treba, tako to je to. Da, slažem se. Dobro, da. Pitanje za Đulu. Đule, ili imate dece? Imamo curicu. Kolika je? Skoro 2 godine, u decembru puni 2. Svaka čast. Maš, lepo. Bravo. Jelena, ti, jel imaš dece? Si udata? Ja imam devojčicu 9,5 godina. 9,5 godina. Bravo. E, samo je dobila boginje i nije mogla da dođe da me bude podiška. E, baš mi je žao. Da. Dobro, malo da vas pitamo, čisto da kažete nešto i nešto o vašim životima i privatnosti i tako dalje. Jedan član pita ovde, ove što radi probe, pita i si se razvela. Jelenu pita. A mislim da to svaku pevačicu pita, da li si se razvela, mislim. Kaži mu, nažalost nisam. Nažalost nisam. Ne, ne pitam ja to, nego je neko dobacio ovde. Ne, hoću reći, sarkastično. Za njega, nažalost, da. Dobro, Maro, izvoli. Pucaj. Pa nismo glasali, sorry. Ajde, glasamo, Sale. Hoćeš prvo da pričam? Glasanje. Ajde, glasajte. 3-4 sat. Đula 7-0, bravo. Đula, ti si učvrstila svoju poziciju, tako da ti mi šta nam preostaje nego da ti čestitamo i da ti poželimo da samo tako nastaviš iz pojavljivanja u pojavljivanje. Morala sam nakratko da zažmirim, da zatvorim oči. Ajme. Može, Maro. Time is money. Đulo! Đulo, dobro si pevala večeras. Ne, Đulo. Kako? Daj, Viki, aj nemoj s tobom pričamo o gramatici, nemoj da mi oduzimaš dragoceno vreme, ovako pričaš svaki put u svakoj emisiji i uglavnom to ništa nema pojma. Da nema, ti bi morala samo da ću. Odlična si bila, Đulo, malo si bila visoka u prvoj pesmi, ali imaš neki jak stameni glas, malo me čak i to plaši, ali si bila super. Kandidatkinji broj 1, ne verujem ništa, ovo tema, žiri, bla, bla, bla. Ko zna da peva, zna da peva i to je amin. Mikro greška može da se desi svakom, ti si prosječna pevačica, možda čak i tu negde malo ispod i to je sve. Spremi se, vežbaj. Moraš da vežbaš danima i satima pa da dođeš i to bude onda dobro i to nema veze ni sa kim. Hvala. Jel se kaže Đulo ili Đula? Ne razumeš, aj, Bosanac, objasnili, molim te, vidiš da živi ispod Đule. Ti si došla sa Sorbone, ajde. Može i Đulo i Đula. A kako te zovu? Kako god vi odaberete mene. Ali kako te zovu? Gde ćeš Đulo zvati Đulo? A ne Đulo. Ajde da vidimo. Pa baš kad neko želi da mi se direktno obrati, onda Đulo. Hvala. Bravo, ali se kaže Đula. Bosanac, molim te. Kaže se Đulo. Kaže se Đula. Ne, nije Đula. Tu ko nego je Đula. Baš zvuči ženstveno. Da. A ova Đula. Tako je. Najca da me drži predavanje u srpsko-hrvatskom jeziku. Da. Može dalje. Pa ajde, Viki, ajde, se čujem. Đula, ne Đulo, nego Đula, je bila... Dobro, može tako. Nisam ja to cijelo, ti si to cijelo. Đula Drini. Đula je bila dominantnija večeras i to... Ti si to cijelo, učuti. Šta ti je rekla? Koliko ima sekundi? Šta ti je rekla? Uči se. Rekla sam joj da je ona to cijelo. A ona je tebi rekla šta? Isto, da sam ja to cijelo. Da si to cijelo? Jeste. I ti si Đulo.
Đula je bila dominantnija, puno bolja. Ti mislim da, te, da ćeš daleko da doguraš u ovom takmičenju. Mislim da te čeka jedna jako lepa i uspešna karijera. Mlada si, perspektivna i jako dobro pevaš. Potrudit ću se, hvala. Što se tiče kandidatkinje broj 1, neću da komentarišem da li je trema ili nije trema, ali to nije bilo baš kako treba. Dobro, da čujem šta kaže Ana. Ja ću da krenem od Jelene Kostelnik. Malo ti je umoran glas, Jelena, ne znam da li si radila za vikend ili nisi. Imaš mnogo problema kad je pevanje u pitanju i vokalija, i ovo, svi su onako pod velikim znakom upitnika. Kad bi ti poradila na tome, a to ti od srca preporučujem, imaš toliko tih učitelja pevanja sada, da to iščistiš, da to proučiš sve i on ti bi onda bila sigurnija, sigurna sam u to. Što se Đule tiče, svaka čast Đula, pa ti Bosanac dobio si gotov proizvod, ti nemaš šta da radiš ovde. Dobro, Sneška, izvoli. Kandidatkinja broj 2 je neosporno bila dominantnija i bolja večeras. Pored toga što Ana reče da je kandidatkinji broj 1 bio zvučao umorno glas, ja bih rekla i ti tonaliteti, to uzmete sve nisko, pa se pogubite, pa ste falš, pa onda zaboravite tekst od treme i tako dalje. Nema treme kad se ovde dođe, znaš šta ti je cilj i tu gađaš, ali prva pesma ti je baš i niska bila. Nisi bila dobra večeras ni u prvoj ni u drugoj pesmi. Pa uzela sam prvu pesmu iz originala, tako da... A to ne znam zašto se rezujete. Znači to, to većina vas govori... Ja sam original, a onda sam pola tona više od originala. Pustite, original je za sebe. Dobro, da čujem Svetlana, izvoli. Što se Jelene tiče, imaš fenomenalnu boju glasa. Tebi zaista treba mentor da te ukroti, ukroji i da izvuče maksimum iz tebe. Večeras ta prva pesma, evo sve su kolege saglasne da to dušo nije bilo dobro, nije lepo zvučalo i osetila se taj trema i da si prepadnuta skroz. Ali moj ti je savjet, kao što i oni rekoše, uzmi učitelja pevanja i to će sve da se skocka kako treba. A kad izađeš na binu, zaboravi na žiri. Da, pevaj i najbolje što možeš. Budi ti svoj original. Mili, izvoli. Što se tiče kandidatkinje... Šta je bilo? Hoćeš... Htjela sam da pređem i na kandidatkinju broj 2, ako je moguće. Što se Đule tiče, ti si sjajna pevačica, ja nemam nikakvu zamerku. Odavno nisam čula pesmu od Šemse Suljaković, hvala ti na tome i bila si božanstvena. Dobro. Hvala. Mili? Kandidat broj 2, odlično. Sve, super, si iznela sve. Malo ima tih otvorenih na A, što se meni ne sviđa i zvuči nazalno, ali sve zajedno pakovanje odlično. Kandidat broj 1, ono što sam počeo da pričam, pa me grubo prekinuo Popović. Kad izlaziš na binu, postojiš ti i pesma. I ne postoji ni show, ne postoji žiri, ne postoji ništa. Ali toga što svi tvoji falševi se u stvari baziraju na tome što ti nisi kod sebe, nego ti si tamo negdje, ne slušaš ni matricu, ni ništa, boja ti je fantastična. Znači, to je čisto psihološki problem koji ako ne prevaziđeš, ništa od pevanja. Hvala puno. Zoli. Kandidatkinja broj 2, mala plava ptičica koja kad je otvorila usta izletela je aždaja. Alalver, znači to je ono kao prva stvar koju nisam očekivao. Ne znam kako si mi promakla prvi put. Samo ću da kažem da ovde je neko rekao ti si gotov proizvod i ti ovo savijaš vrlo ozbiljno, svaka čast na tome. A prva pesma mi je bila posebno interesantna. Zvučalo je kao da je Neda Ukraden uvatila da peva kaver. Anu Bekutu i to mi je bilo divno. Kandidatkinja broj 1, ako je moglo sve da ispromašuješ, ispromašivala se. To sam promašila, pa tačno. Dobro. Boski, izvoli. Ja bih pozdravio moju Đulu. Zdravo. I o, Đulo, kako si bila divna i fizički i interpretativno. Ja nemam šta da ti kažem što kaže Ana Bekuta. Vježbaj sama, pjevaj sama i dolazi i ja ću biti uz tebe uvijek. Ja vas samo na televiziji vidim. Pa tako će... Ovo je drugi put da vidim. A pravo, molim vas. Rekli smo... Pa sada se ne radi sa kandidatima. Ne radi se sad sa kandidatima. Ne treba mentor. Da, samo da kažem da... Pa ja se držim pravila. Tako je, tako je. Pa svi se držimo pravila. Ali onda... Pa nismo baš svi. Od četvrtog kruga za ove izabrane kandidate, onda već počinjete s njima da radite.
radite i to je to. Sanja, izvoli. Dobro, onda smo se razumeli, dakle, nije ništa drugo u pitanju. Znači, Đulo, vidimo se prekostra. Ti nastavi da radiš kako si radila i do sada, jer vidiš da to rezultira samo sjajnim rezultatima. Čestitamo ti. Hvala puno. Dođi nam Hvala ponovo. Svima od srca. Dođi nam ponovo tako sveža i lepa. Jelena! Pa ne znam šta ti kažem, pregrmi ovo sve. Imaš još jednu šansu večera. Znaš da ćeš pevati u baražu? Znam Drugu da, pesmu. Hvala. I hajde pokušaj da iskoristiš svoju šansu. Bile ste lepe, ulepšale ste nam podijum. Hvala. Hvala i na tome, to je takođe jedan doprinos. A da vidimo kako će doprinos da da naredni takmičarski par, muški takmičarski par i da proverimo ko je izazivač. I baš kada smo svi na svojim pozicijama, to je znak da možemo da ugostimo narednog izazivača. Ibrahim Ibro Bajramović je naš sledeći kandidat. Odakle nam dolaziš? Dobroveče. Dobroveče, dolazim iz Prijepolja. Preostali brojevi za tebe su 7, 3 i 5. Ajde, slobodno pritisni da vidimo ko će biti tvoj protivnik. Stefan Krstić iz Beograda. Evo kako je to ispalo. U narednom takmičarskom paru ti imaš malo više iskustva, a tebi dajemo ogromnu dozu samopouzdanja da pokušaš da osvojiš svog mentora. Slažeš se? Pozivamo Mariju Šerifović da dođe na svoje mesto i nastavljamo muzičko takmičenje. Ibrahim Bajrović nam dolazi iz Prijepolja, ima 24 godine. Ovde je Ibrahimova supruga, njihovo dete, je li tako? Jeste. I vaša sestra, to je njegova sestrika, je li tako? Jeste, jeste. Da je neko drugi ljubi, ne mirim se sa tim. Otkad je kraj mene nema, ne krijem da patim. Svaku suzu koju pustim, ja poklanjam njoj. Onela je ceo život moj. Zagrlila srce tuga i gorka tišina, a da bolu budem sluga, to mi je sudbina. Svaku suzu koju pustim, ja poklanjam njoj. Onela je ceo život moj. I svaki stih poklonim njoj. Previše je mračan život moj. Kad pogazim za nju nadu, kada osmeh mi ukradu, kad sa čela krene hladan znoj. Ja svaki stih poklonim njoj. Život gleda, govorim i stoj. Kad pogazim za nju nadu, kada osmeh mi ukradu, ja otpevam tu tužnu baladu. Jeste imali prilike da ga vidimo do sada, Ibra? Ne. Prvi put. Prvi. Vatreno krštenje. Ovo, frka. Jeste. Tužna balada. Jeste, trebamo ima veliku. Ne, dobro, ništa, menjamo pozicije, sa pozicije broj 1 odlazio na poziciju broj 2. Stefan Krstić iz Beograda, u timu Marije Šerifović, ovde je njegova drugarica. Drugarica. Baš ste mi poznati. Drugarica. Pa, pre 10 godina brzo je proletelo. Smo i pevali malo zajedno. Potencijalni menadžer. Ali ne uspela da, priča. Da, nema veze. Koktel benda, tako biš. U tvoje kosi sam sakrio zvijezde. Mesec u kući od lanova. Ispod kaputa sve ranjene ptice. I dugu iz svoga jastuka. I ste pevali zajedno? Kako ne? Više puta? Više puta, on, on peva kod mene u mom bendu. Ti si mu gazdarica u stvari. Neka gazdarica. Nisi samo drugarica. Ali nemamo baš takav odnos, skroz. Neka, neka. Na tvome vratu mi ostale usne, u čepu plava marama. Proto bi neki daleki u oku, poslednja tramvajska stanica. Jeftina noć za sve, neverne drugove.
ceo svet nek zagori samo da tebe prevolim. Bolje da sam druge ljubio, radosti moja, moja nevero. Ko besam vas, lajem noćima na tvoje prozore. Bolje da sam druge ljubio, radosti moja, moja nevero. Ko besam vas, lajem noćima na tvoje prozore. Dobro, Marija deluje kao zadovoljna, kao mentorka. Idemo dalje. Ponovno prebacimo se do Prijepolja. Ibrahim Ibro Bajramović. Dakle, koliko ima? 3 godine. 3 godine. To je tati nasljednik. A to je tati? Mnogo volje da peva. A, znači njega ćemo imati nekim novim klincima možda. Možda. Da vidimo kako reaguje na tatu i na pevanje. Taksi. Nije to starost, nije epizoda, sve što mi treba sada je da budem sam i bourbon i soda da se opravda. A ostavila si svoju paljač, par neki slika neka me lažu na mom telu živ i na duši te to važu. Čeka me taksi, šta to menja sad? Čeka me taksi, zaspao je grad. Čeka me taksi, nemam neki plan. Nije mi važno, nisam bez smrta. Sve je to ista igranka, princeza ili bitanga. Šta li si, zašto mi još protičeš kroz vene? Sve je to ista igranka, princeza ili bitanga. Koga si prevarila noćas osim mene? Sve je to ista igranka, princeza ili bitanga. Šta li si, zašto mi još protičeš kroz vene? Sve je to ista igranka, princeza ili bitanga. Koga si prevarila noćas osim mene? Dobro, malo, malo ipak vatreno krštenje, što se kaže, prvi put na sceni. E, sad ponovo Stefan Krstić iz Beograda, znamo ga iz ranijih sezona. Nešto daš, hipnotiziran, imam vremena, Dino Dvornik, se dan, brzo izgaram, što je sad, reci mi da znam. Nešto daš, nešto daš. Nemam pojma, nemam pojma što se događa. I nemam znanja da pa pokađam. He, ja sam hipnotiziran, oh yeah. Ja sam hipnotiziran, oh yeah. Te što daš, što mi ne treba, bacit ću sve na koljena, možda znam, a možda riskiram. Nemam pojma, nemam pojma što se događa. I nemam znanja da pa pogađa. Sanja, gde si?
Eto, meni ostaje da vam se zahvalim na ovome što ste pokazali, bar za sada. Neko će pevati u baražu, a neko je večeras završio svoj nastup i moći će da ode srećan kući. Vidjet ćemo ko će to biti od ova dva momka. Pozdravimo Ibrahima Ibra Bajramovića iz Prijepolja. Volim da kažem da je Novajlija, jesi li nekad bio u ovom takmičenju ili ti je ovo prvi put? Ovo mi je prvi put. Prvi put, dobro. Ali zato Stefan Krstić ima ovde mnogo interpretacija i nastupa. Imaš li predstavu o kom broju je reč? Ne. Nije ni važno, ali vidjet ćemo koliko je ovo dobro bilo večeras. Hvala ti. Pa dobro, ajde Ibro, da vidimo i ko ti je tu u backstage-u, ko ti je podrška? U backstage-u je podrška Ibrahimova supruga, koja je pored mene, Ibrahimov naslednik koji gleda sad šta se dešava. I svastika, to je supruga, to je sestra supruga. I ovde je naša Žana Prijić, to je sa Đorđević, ona je sa Stefanom, sa Đorđević. Ti si gazdarica benda. Da, šef benda, da. Da, a bila si nekad i ti u koktel bendu. Nekad sam bila član benda. Da. Mada imamo da i dalje odnos kao da sam član benda. Ja, tako. Da smo svi ravnopravni. A Stefan je kod tebe, ovo? Stefan je kod mene i kod vas i tako. Malo kod mene, malo kod vas. Više kod vas nego kod mene. Neka. On je kod nas. Ja imam utisak ovu da si u prošlom veku već bio ovde kod nas. A majke mi, da. Ali dobro je. Ali kaži Stefane. Čekaj, ali gde je najlepše kad dođeš? Ajde, kaži. Nema lepše nego ovde na ovoj bini. A nema na ovoj bini. Nema. Ova bina stvara zaista puno Sabina, poznatih. Sabina. Puno poznatih pevača i pevačica. Dobro, to je. Glasamo. Idemo 3-4 sad. Stefan Krstić 6-1. Znači, ne menjamo ništa da ne diramo u timisi Marije Šerifović i evo imaš podršku žirija. Bravo što se Ibra tiče, evo, jedan glas podrške od Ane Bekute, čućemo obrazloženje Ana. Zajedno. Pa evo, Ana će odmah i da krene, izvoli Ana. Pa je li ja, da li ja imam pravo malo da proradim neki lokal patriotizam kod mene? Imaš, pravo, imaš, naravno. Naravno da nemaš. Ovo je komšija iz Prijepolja. Ja čujem da on može mnogo dobro da peva, ali da je imao mnogo problema sa tremom, to se čuje. Eto, iz tog razloga si dobio glas, znači, ali možeš, možeš mnogo više. Intonacije su problem, ajde da sad ne nabrajam, a ti, ovo ništa nije lično, nije upućeno protiv tebe, Stefane, bio si odličan, bio si nadmoćniji, bio si bolji u ovom duelu, spreman, kako da ti kažem. Dobro, Snežana. Kandidat broj je jedan, ima lepu boju glasa, međutim nisi večeras uticao na moje mišljenje u smislu da tebi dam glas. Bilo je dosta, dosta intonativnih faulova, što bi rekao Bosanac. Pa sam se odlučila za kandidata broj 2, jer je bio baš nadmoćniji i kad je pevanje u pitanju i scenski nastup i sve što smo i videli i čuli. Čestit. Hvala puno. Dobro. Viki? Ibrahime, da li ti nešto sviraš? Harmoniku. Pa da, tako mi i deluješ, kao muzičar koji peva. Mislim da na sceni se onako osjećaš, lakše bi ti bilo i lagodnije da si imao instrument, a i taj, kako ti naglašavaš, šta naglašavaš, kako pevaš, baš pevaš kao muzičari koji lepo pevaju. To je nekako presudilo, kandidat broj 2, odnosno Stefan je večeras baš bio jako dobar. Hvala. I bio je moj ovaj, superiorni. Dobro, Boske? Meni je to sve bilo super. Ja, ovaj, jel, kako se zoveš ti, Ibrahim i Ibro? A Ibro ti je nadimak, jel de? Jasne, jasne. A ja imam druga, Ibru Bajramovića iz Gradačca. Evo, pozdravljam ga ako bude blagonaklonosti. To je jedan divan čovjek i tako. Ćao, Ibro. Nisi bio loš, mislim, ono, moglo je... Lijepa ti je boja glasa. Znaš, jeste Boga mi. Stefane, ti je ono standardno, visoko, lijepo, malo početak prve pjesme je bio klimav, ali dobro je to. Sve je to meni super. Dobro, Svetana, ja izvoli. Ja bih to rekao još nešto, ali pa se ja ne pa ja mislim da je Ibru ovaj, apsolutno, apsolutno paralizala trema i da nisi vladao sopstvenim glasom, da je to najveći problem. Ovaj, već su kolege rekle šta imaju kao zamerku, ne bi ja sad nešto mnogo dužila. Reći, Ceco, ti znaš da kažeš. Što se Stefana tiče... Sad. Što se Stefana tiče, dobro ti pevaš, imaš i visinu i tehniku pevanja, bio si dominantni, bravo, bravo, bolji dalje, si bio dalje. I ovaj, po tom je ovakav rezultat. A i Beograđani je tvoj, kao i moj. A i naš si Beograđani.
Pa je. Ajde, Mijeli. Jesi završio? Pa Mijeli, bre, pričaj. Ne, ne čuje se to. Niko te ne sluša, pa ni mi. Ajde. Ne. Gle, Boske seo pored Cece u crvenom i odlepio. Ko da ga je ujela muva Cece? On je zaklapa i to kad bi vam pripričao šta priča, verovali. Meni je neugodno, ali dobro. Ovaj, prvo, Ibro, nesigurno, slabo, šta da naš, ti radi, ali ima tu materijala, moraš da radiš. Cece, nemoj da biraš pesme kao što je hibridiziran, gdje ima agresivnog. Tvoj glas nije agresivan, on je lep, tako, prva tako. Pesma ti je bolje legla. Dobro. Šta si rekao, majkice? Kandidat broj dva, šta god da si uradio sa grlom za ovaj nastup, nastavi da radiš. Da, druga pesma se peva agresivno, ali pošto si ti jedne godine bio i kod mene, ti agresiju imaš. Znači, tamo gde treba da je daš, daje do koske. Odličan nastup i već sam se uplašio posle onog od prošli put da se s tom nešto dešava. Molim te, nastavi tako, nemoj da se zezaš više. Kandidat broj jedan, izvini što ću ti ovo reći, ali ti kao da se nisi desio. Sad izgleda mlađe nego kad je počinjeno. Šteta što nisi iskoristio svojih 5 minuta, ali ozbiljno ti daš. Dobro, Maro, izvoli. Meni je drago ovaj, što se kandidat broj dva u odnosu na prethodno pojavljivanje probudio i bio si bolji. To je neki Stefan kojeg poznajemo. Može to još bolje. Još nisi dostigao svoj maksimum, ali ajde. Možemo da kažemo da lagano postižeš radnu temperaturu. Eto, tako da srećno. Hvala. Pa lepo, Stefane, onda u narednom krugu, ako bi bilo još za toliko bolje, da kad dođeš kod Marije na te časove, da ona samo glazuru stavi, može. Ništa, bravo, toliko što se tiče tebe, ti čekaš svoj sledeći nastup, ali Ibro ostaje večeras ovde sa nama da peva u baražu. I pokušaj da ostaviš utisak da si se desio, može tako? Hvala, pozdravi sve tvoje u backstage-u, mi nastavljamo dalje sa muzikom, da čujemo 4 naredne numere, podsjećamo, idu prvo lagane, a zatim idemo na nešto brži tempo pesama. Radujemo se svakom novom kandidatu, jer i tekako želimo da čujemo šta imaju da nam pokažu u takmičenju Zvezde Granda. Sa nama večeras Ivana Šundić iz Stojnika kod Aranđelovca. Koliko godina imaš? 21. U redu. Ubiramo kod parnih brojeva. Evo, sad ćemo da vidimo. Dakle, preostali brojevi su 2, 6 i 8. Izvoli, možeš da pritisneš taster. Šestica. A pod rednim brojem 6, Lejla Brčaninović iz Živinica, Violetina predstavnica. Dakle, imamo jedan i tekako zanimljiv takmičarski par. I dok svako odlazi na svoje pozicije, naravno i Violeta na svoju kao poziciju mentora, muzika počinje za 3, 2, 1. Ivana Šundić ne dolazi iz Stojnika kod Aranđelovca. Devojka ima 21 godinu, ima želju da prođe što dalje, prijavila se sama, ima i brat. Brat i podrška. Da. Ona je. Najveća. Najveća. Vratit ću se prva pesma, Snežana Đurišić. Vratit ću se tamo gde najlepše su zime, gde je moja dedovina, gde je moje ime, gde je toplo oko srca i kad veter duva. Gde su ljudi, dobri ljudi, gde se obraz čuva? Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani. Pa mi srce leti kao da je ptica, tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Dobro, za početak da primetim da ličite. Da. Tu nema greške, ti si stariji malo, ali? Da. Ovaj, ona voli narodnu muziku, tradicionalnu. Da, ali peva cipu sve. Aha. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani. Pa mi srce leti kao da je ptica. Yeah.
bilo je to, dakle, prvi put za nju. Sad se prebacujemo iz Stojnika kod Aranđelovca, odlazimo malo do Živinica u Bosni i Hercegovini. Lejla Brčaninović, devojka, koja ima 20 godina, peva pesmu Ane Bekuta, Sve sam stekla sama, tata, mama i sestra. Dok smo se nas dvoje tajno voleli, drugi se nisu čak ni rodili. Sad gledam te rastu kao džinovi, mesto nas se druže naši sinovi. Kad imam ja dajem, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim. Samo ne znam kako s bolom starim da se nosim. Kad imam ja dajem, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim. Samo ne znam kako nosim. Dobro, ona je izabrala ovu pesmu Ane Bekute. Da se predstavlja, ostaje verna svom izražaju, to je narodna muzika, pesma. Time si pokazala i ranije. Ona je u timu, da vidimo da Viki, jel tako beše? Da, mama i sestra zaduženi za styling, a tata za donošenje sreće. Da. Energije. Kad imam ja daje, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim. Samo ne znam kako s bolom starim da se nosim. Hvala, odlazimo dalje. Ponovo Stojnik od Aranđelovca, Ivan Šundić, ima 21 godinu. Tri života, srca tri, Nada Topčegić. Tako kaže druga pesma. Njeno ponašanje na sceni je poprilično prirodno. Ne znam kako tvoja sestra ima iskustva sa scenom i pevanjem. Pa, počela sam već par puta ovde, a inače peva u Tini Martini bendu, pa ja... I nije ništa nepoznato. Da, već ima iskustva. Nekajem se, nekajem, od srca se predajem. Nekajem se, nekajem, od srca se predajem. Tri života, srce ti, tri mladosti dajem ti. Hej, ne vero ljubav. Kakvi su rezultati bili do sada? Pa, u principu, drugi krug, treći krug, najviše. Tu je bila nekako granica neprelazna. Šta kaže, ima li šanse ove godine da ode malo dalje? Pa, dosta je napredovala. Vežbala, trema. Znatno, tremu je smanjila na minimum. Nekajem se, nekajem, jer volim te, priznajem. Nekajem se, nekajem, jer volim te, priznajem. Života srca tri, tri mladosti dajem ti, hej, ne vero ljubavi. Tri života srca tri, tri mladosti dajem ti, hej, ne vero ljubavi. Hvala, hvala, Ivana, idemo dalje ponovo. Nam dolazi Lejla Brčaninović iz Živinica. Moj život je da si živ, nešto brže izdanje. Da, kažu oni sami da im hiljade misli prolaze kroz glavu na sceni. Neki razmišljaju o glasovima, neki razmišljaju o tome da to dobro zvuči, neki kako izgledaju. Mala je reka most, imao je kuću gost, imalo je vreme sjaj, imala je ljubav kraj. Kako ti dugo, šta mi radiš sada? Ko jesi, dobro je, da mi kažeš ko je kriv, što smo tužni oboje. Moj život je dan si živ, gde su stari drugovi?
Ima li šanse da se uzmu dobri glasovi i da se posle radi sa mentorom, što je najbitnije? To su sad ti momenti kada se lomi svašta u glavi. 4 minuta imaš samo i moraš da pokažeš sve. Moj život je da si živ, ako jesi dobro je, da mi kažeš ko je kriv, što smo tužni oboje. Moj život je da si živ, gde su stari drugovi, da li je isto ko nekad, kad smo deca bili mi. Idemo dalje, nema na čemu. Hvala devojke, evo imali smo priliku da čujemo dva slična repertoara. Što se tiče žanra muzike, ali svakako dobrodošli još jednom da vas predstavimo. Ivana Šundić iz Stojnika kod Aranđelovca, dobro nam došla. Dok našu Lejlu poznajemo, Lejla Brčaninović iz Živinica, dobrodošla. Tako je, dobro večer svima. Blistate, sijate, sad kako će se ovi glasovi rasporediti, otkrićemo zajedno. Ali ćemo prvo, Sanja, da odemo kod Vojo u backstage. Jeste. Da, i da vidimo Vojo ko se nalazi pa, tu. Pa oni koji najviše vole, ove koji pevaju, recimo tu je Lelina porodica, tata, mama, sestra i tu je Ivanin brat, što se vidi iz priloženog ličice. Da. Jer su vam rekli to već više puta, jel? Pa svaki put nam to kaže. Svaki put, jel? Da. Ti imaš tremu isto, jel? Malo. Dobro. Malo. A vi? Malo više. Malo više, jel? Da. Dobro. Ipak, jel? Dobro. Da. Glasat ćemo sada. Idemo 3-4 sat. Lejla, prednost. Dakle, 5-2 prema onome kako je žiri glasao. I čestitamo ti, bravo. Mislim, evo da kažemo da ste i ovoga puta dobro prošle, Violeta i ti, ali naravno da kažemo da nije bilo vežbanja, Lejla, je li tako? Još uvek mentor ne vežba, samo da predlog da, pesama. Da, i taj predlog je tako urodio plodom. Maro, izvoli. Kandidatkinja broj 1, zanimljivo, okej, okay, ali mi je prva pesma bila bolja od druge. Yes. Ovoj drugoj se nešto nisi snašla baš najbolje. Kandidatkinji broj 2 sam dala glas jer je sve ukupno imala manje grešaka i nekako opšti utisak mi je da je bilo u ovom duelu za nijansu bolje. Tačno. Mogu ja nešto da kažem? Možeš. Meni je toliko srce puno, napokon Marin glas. Jel da? To mi je bio to bi ti bilo to, zapamti ovo. Čekaj, Lejla, šta, Mara ti nikad nije dala glas? Jest jednom, kad sam imala baš sve prije 4 godine. Kad sam imala sve glasove, tada sam imala njen glas i tada me baš nahvalila onako. Vrlo dobro. Opet će polako. Dobro. Mili, izvoli. Meni je bolje bio kad je broj 1. I čini mi se da malo fali, da to je tako delovalo sigurno. Bilo je grešaka. U drugu pesmu si ušla falš, prva dva reda. I ponovo u repeticiji strofe opet si ušla falš. Znači nešto nisi dobro pohvatala. Ali mi se sviđa tvoj stav, sviđa mi se ta energija. Mislim da si ti bolji kapacitet. Dobro. Hvala puno. Za jedinicu je glasala i Snežana. Pa pevala tvoju pesmu, Sneža, ajde. Da, misliš da sam zbog toga glasala? Ne, zato što je ta kandidatkinja već bila kod tebe ranije. Dobro, to je jedna od mojih pesama koju stvarno volim od momenta kad sam je snimila pa do danas dan. Omiljena mi je pesma, ali svakako ne bi glasala da je ona nije dobro otpevala. Prilično dobro, ajde tako ću reći. Dala sam glas kandidatkinji broj 1 samo zato što sam eto i znala da će ovaj dvojka dobiti više glasova. Jer je zaista za nijansu bila onako kompletnija, tako ću reći. Inače, dopada mi se i tvoja boja glasa i kako si pevala večeras. Bilo je grešaka i kod jedne i kod druge, pa sad eto, to je to. Da. Prva kandidatkinja prvu pesmu pevala Snežaninu, druga kandidatkinja prvu pesmu pevala Anije. Ja, i tako smo i dale glasove. Izvoli, Ana. Ivana Šundić, devojka broj 1, zaista si me prijatno iznenadila. Pogotovo u prvoj pesmi. Jako si to lepo uradila. Hvala. Što se tebe tiče, gde mi je sad ova... Lejla. Lejla, malo si zgužvala onu prvu pesmu, malo si zakasnila da upadneš, ali dobro, sve u svemu nije bilo loše. Moje živote ti je bilo mnogo bolji izbor za tebe. Tako da, eto,
Nekako si mi bila za nijansu, mislim, navežbanija i uvežbanija od devojke broj 1. Hvala. Hvala, sad ću, Sale. Sad ću ja da zamenim direktora. Bosanac, izvoli. Hvala lepo, Bosanac, Ceco, izvoli. Što se tiče ovih prelepih devojaka, ja sam presudila u korist Lejle zato što imam utisak, moju kumu odlično poznajem i mislim da je Lejla jako, jako leži. Što se tiče devojke Ivana, je li tako? Mnogo si slatka, lepa si, divno si otpevala u prvu pesmu i veselila sam se uz tu pesmu. Ali obe ste mlade, što je i lepo i pozitivno i ima tu prostora da napredujete jako puno. Mislim da biti Sneža super legla, Bekuta za kandidatkinju broj 1. Vidim da voliš tako mlada da pevaš dvojke i ležati negde. U svakom slučaju čestitke i jednoj i drugoj. Da sam mogla glasam i za tebe bi glasala. Šta je bilo sa ovom drugom gde je bilo falša? Ti si rekla ovde... Ja rekla Miliju, Mili je rekao javno. Ne, ne, reci, reci, nisam čuo. Znači, on uzima tvoje konstatacije i tvoje žiriranje i predstavlja kao svoje. Ceca je tako divno pričala, mogla je još da nastavi. Devko, vidite ovaj ventilator od njega. Više, hvala. Okrenite ventilator u Bosanca, pregreo se. Hvala, Miline. Đorđe, izvoli. Prvo ovako, devojke. Ne, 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 odlično je, Viki, veruj mi. Devojke, prvo... Zaslužujete aplauz, izgledate fenomenalno i shvatili ste da je ova scena to kako ste se pojavile. Odlične ste obe što se mene tiče. U mom malom poznavanju cele ove priče dao sam prednost kandidatkinji broj 2 jer je manje grešaka imala što reče neko, ali naročito zbog loše izvedbe druge pesme kandidatkinja broj 1. Ali mislim da za tebe neće biti problema, dajem sebi pravo to da kažem, jer takvi kao što si ti nam trebaju. Čestite vam obema. Hvala puno. Hvala puno. Još bi da kažem, Ivana, ja bih te volela i u svom timu. Iskreno ti kažem. I ja bih vrlo rada. Ti mnogo voliš, Ceca. Hvala lepo, sad mentor ima reč. I nema merenja vremena, znači sad mogu koliko god hoću. Hvala vam najlepše. Nemoj molim, nemoj molim. Bosanac nije pričao i nema potrebe. Zahvalila sam mu se. Mislim, dala sam mu reč, on nije onako dok je uzeo zalog. Crtao je nešto. Tako da istekao 30 sekundi i nastavili smo dalje. Dobro, ja se izvinjam, da. Supruga me zvala, pita za sutra da li pasuju s kobasicom ili sa viršlona. Pa, dok sam ja objasnio sve pa nas je Viki udavila za to. Taman je Viki to sve odradila. Lepo, lepo, lepo. Da. Imaš još nešto da dodaš, Viki? Uvek, naravno. Devojke, bile ste divne, jedna i druga. Nadam se da će, ne znam po kom sistemu će se birati kasnije, ali svakako bih te volela u svom timu. A što se tiče Lejle, meni se ne meri vreme, drago mi je Lejla da si ostala. Kome isključila? Pa vidi, čim ti je prošlo ti vreme i to je to. Pa nije. Eto, čas je prošlo ovako, prosto neverovatno. Uživali smo u vašim interpretacijama. Ivana, potrudi se još malo u baražu. Lejla, tebi čestitam, ovde je sve jasno. Volimo kada svetlo ovi tasteri, ali naravno nemoguće je da prođete obe, bar ne u ovom prvom delu emisije. Hvala vam. Ali zato mi imamo taj drugi deo emisije, zvan baraž, gde kandidati pevaju druge brze numere, te se tako verujem da će odatle otići samo oni najbolji, a da vidimo koliko je dobar naredni takmičarski par. Evo ko će imati priliku da izabere. Filip Čavić iz Viteza, momak koji ima 27 godina. Dobroveče. Dobroveče svima. Znaš šta ti je činiti pre nego što počneš da pevaš? Izvoli. Broj, samo da vidimo za koji trenutak. E, sada možeš. Biće broj 3, a pod rednim brojem 3 vidimo Enisa Todića iz Novog Pazara. Enise, dobroveče i tebi ovako zvanično, iako smo se naravno pred emisiju videli. Tako je, rukovanje muški, nego šta. Svako na svoju poziciju, izazivač na 1, izabrani na poziciju 2, a Ceca na poziciju mentora. Filip Čavić nam dolazi iz Viteza, bio nam je ovde pre korona, ima 27 godina, majka, baka i očuh.
ovo je majka, ovo je očuk, ovo je baka. Dobrodošli, devojčice moja, Šaban Šaldić, prva pesma. Prepelice tugo, sa kim li si noćas igrala se? Slatki doletela greho, tako čedna lica ozarena smeho. Obuci osme, lepo ti stoji, suncu okreni lice. Kada se zaprineš i ja se uplašim da mi ne odeš, devojčice. Kada se zaprineš i ja se uplašim da mi nosa, koliko hoćeš. Hvala, hvala, hvala Filipe. Prebacujemo se iz Viteza. Odlazimo za Novi Pazar. Enis Todić, Strah me da te sanjam, Dželan Đarević, supruga, majka, sestra. Tako. Svi lome prste. Neko prekrštao oko ruke, neko malo se dole, šta će? Dobro, Enis, znamo te. Dželan Đarević, prva pesma. Par noćas, nemoj nigde daleko. Ej, da sam onda rekao to, kad bi tad bilo sad, da mi Bog da šansu tu, pa da vidim s neba poruku. Ne bi svanuo dan, što na dobro ne sluti, dan zbog kog ne vredi ustati. Ne pomeraj mikrofon. Neka me strah da te zove, jer znam da nećeš me čuti. Nemam ja godine tvoje, da me tuga ne zna ubiti. Neka me strah da te sanjam, i svakog sna još se budim. Ej, nemam ja mrvu tvoju hrabrosti, pa do jutra ne smem zaspati. Aha, da vidimo kako žiri gleda. Jel gledaju kao predstavu ili ima nekih reakcija? Dobro, oni znaju šta misle. Neka me strah da te sanjam, i svakog sna još se budim. Ej, nemam ja mrvu tvoje hrabrosti, pa do jutra ne sve zaspati. Hej, ja mrvu tvoje hrabrosti, pa do jutra ne sve zaspati. Bila je to prva pesma Enisa Todića koji peva na poziciji broj 2, a sad ponovo Filip Đavić iz Viteza. 27 godina imao, rekao smo, i kaže joj Rado, joj Radmila. Majka. Majka. Više volim tebe, mladu, nek Beograda mi dadu. Više volim tvoje lice, nego Čačak i Užice. Joj, Rado, joj, Radmila, šta si sa mnom učinila? Joj, oči, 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 hoće srce da iskoči. Joj, Rado, joj, Radmila, šta si sa mnom učinila? Joj, oči, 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 hoće srce.
srce da iskoči. Da, da, da. Jesmo se videli mi jedno pre par godina? Jesmo, jesmo. Jesmo, jesmo. Sreća da očuk. Je li očuk? Očuk, da. Pa je li ovo najjači na svetu? Jeste, najbolji. To baka kaže. Baka. Pa eto, kad mama kaže, onda... Više volim tvoje kose, neko bile zlato kose. Volim tvoje oči brane, neko jutro da mi svane. Joj, rado, joj, rad mila, šta si sa mnom učinila? Joj, oči, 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 hoće srce da iskoči. Joj, rado, joj, rad mila, šta si sa mnom učinila? Joj, oči, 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 hoće srce da iskoči. Hvala, hvala Filipe. Idemo dalje, ponovo Enis Todić iz Novog Pazara, Dukat, Darko Radovanović. Otprilike shvatili smo da je to neki teren gde se Enis najbolje onako snalazi u muzici. Hej, kako ti je sad u novim gradovima? Da li zovu leta i zime moje ime? Ode sve po starom baš, poruši nekuma, znaš. Ej, pa mi odluta pogled udari me. Čuvam ja dukatu nedrima i želju jedina da ostaneš u zoru, dugo na mom prozoru. A, ej, Dunjo. Da, da. Evo, čak i Bosanac je teo da zaigra, a sada je već napravio pozu zadovoljnog kupača na plaži koji se sunča. Čuvam ja dukatu nedrima i želju jedina da osvaneš u zoru, dunjo na mom prozoru. Su to Filip Čavić iz Viteza na poziciji izazivača i Enis Todić iz Novog Pazara, koji je bio na poziciji izabranog. Da li će se ovde nešto menjati kada su vaše pozicije u pitanju ili ne? Znamo ko može da donese tu odluku. Sad, da li ćemo do backstage-a? Violeta, hoćemo do backstage-a? Da, da, hoćemo, naravno. Hoćemo, hoćemo. Dobar, dobro veče, evo, stave autobus i tu su svi putnici, ukrcavanje je počelo. Da, da. Na šta, Vojo, mi odavde kad gledamo, mnogo je lepo kad je pun backstage, yes, kad dođu yes, ljudi stvarno yes, da podrže. Yes, yes. I još kad bi bilo malo hladnije, pa to bi bilo savršenstvo. Znate kako bismo uživali ovde, ovako ostavimo kilo i po. Mama Radmila Filipova, jeste. Dobrodošli. Vi ste najbolji... Ne znam ja. Najbolji očuh na svijetu. On? To je ovaj, moj očuh. Čekaj, vaš očuh. Moj zet. A vaš zet očuh. On je najbolji očuh, a vaš zet. Jeste. Da, je li najbolji zet? Jeste. Misli muž. Jeste. Ja to da kažem. Malo je takvi. Da. Ima još koje ja znam, ali tu je i on. Ali nije na prodaju. Nije. Ne, dobro. Da. Enisova supruga. Da. Dobro veče, veliki dobroveče. Pozdrav. Se. Poštovanje. Mama. Dobro veče. Ajde, mama. Kako ste? Dobro, vi? Imate tremu. Dobro, mama. Da. Super. I dobro sestra. Dobro veče, sestra. I gde je vaš muž? Tamo izdobno. Nema mesa.
Moramo da nađemo još i muža. Ima mesta, kako nema mesta, Vojo, svi koji... Tata! Evo ga, evo, navotali smo i tatu. Gde je tata? Evo, evo ga i tata. Po što se krije tata? Pa ne možemo da stanemo svi. A kako ne može da stane? Tu je tata, ne daju mi da uđem. Je to Enisov tata? Ne mogu yes, da uđem. Jeste, jeste. Dobro, evo sad svi gledamo, idemo na glasanje, bit će interesantno. 3-4 sata. Enis prednost 6-1. Dakle, Enis je pobedio u ovoj rundi, da to tako nazovemo. Čestitamo njemu i Ceci kao tvom mentoru na ovom prolasku dalje. Bravo. Dobro, Đole, izvoli. Kandidat broj 1, jako dobra boja, jako dobro pevanje, onoliko koliko ja tu materiju poznajem, ali malo više vedrine. Malo više života u svemu tome, nema razloga. Kao da si u jednom trenutku, pogotovo u prvoj pesmi, imao neku sumnju u odnosu na sebe. Ti si dobar, dečko, bez greške. Kandidat broj 2, odličan, drugu pesmu si razvalio i to je to. Hvala. Dobro. Šta mi je ovo odrešlo? E, tako. Bosanac, izvoli. Pa moram priznati da mi se više dopao kandidat broj 1, ali da ne bi otišao slučajem nekim kod Cece, neka bude na raspolaganju svima nama. On je jako dobar. Prije svega boja glasa, što je rekao Đorđe. Drugo, dikcija. Treće, ukrasi su na mjestu. I četvrta stvar, a nisi tu i kriv, tempo u drugoj pjesmi je mogao malo prilagoditi. I intonacija, odnosno tonaliteti, su ti bili niski. Niski. Tako. Što se mene tiče, ti si meni bio odličan. Dobro, Bekuta. Pa podelila bih mišljenje s Bosancem kad je u pitanju kandidat broj 1. Jako dobar, jako dobar. Ali Enis je ovdje iskusniji i nekako... I odmiče mikrofon. Odmiče mikrofon, ali tu je mentor kada ga podsjeti na sve to. Ako prođeš, a verujem da hoćeš, obraćam se tebi, momak broj 1. Želim ti mnogo sreće, naravno, ali pokušaj da taj manir joj, Rado, joj, Radmilam, šta si sa mnom učinila? To izbaci, molim te. Eto, to je... Ali to je jedan problem koji imaju i pevači koji su... Profesionalci. Profesionalci. Da, ovdje postoje mentori. To je nevjerovatno kako taj M na kraju. E, a to ti odmaže mnogo, veruj mi. Šta? I daj malo vedrine, osmeha, pogotovo kod pesme Joj, Rado, Joj, Radmilatra, mislim. Enis, odličan. Bravo. To se zove muzička poštapalica. Maro, izvoli. Kandidat broj 2, dobar. Dobar. Ovo što si je odabrao večeras da pevaš, manje više je sve bilo tačno i korektno. Ovo... To mi sme... Da. To ćemo srediti. Okej. Posle dve godine bio bi reći. Ne znam šta mu je bre. Kandidat broj 1, ti si takmičio ili nisi? A loš. Jesam prije neki 4 godine. Poznat mi je taj lik. Samo nisam imao bradicijevi. Vodi računa malo, znaš, i kako se ponašaš, i kako pevaš, i kako izgledaš, i kako oblačiš se. Moraš da vodiš računa o svemu. Znaš da pevaš, ali moraš dosta toga da ispraviš. Pa zato mu treba mentor. Eto. I zato ima kvalitet. Realno da. Dobar je, dobar je. Znaš i Danka Kozinu tamo iz Viteza? Mislim da znam. Pa daj bre, Bosanac, ti samo pozdravljaš, brate, te ovog, te ovog. Čestitke, pozdravi želje. Pa ispostavimo rad. Onda kad dođe leto, on ide od grada do grada. Ispostavimo rad. Ovi ga čašćavaju tamo, ej, hvala što si me pozdravio. Pa normalno. Šta ćeš da ručaš, da večeru ćeš, da spavaš, kod meni se. Sale, vidi koliko je sekunda i račun mu ispostaviš. Mili, izvoli. Reklamni. E, gledajte, ja bih hteo, možda ću i pređem 30 sekundi, ja htio bih da kažem nešto što je upećeno svim takmičenjima. Ne smiješ da pređeš 30 sekundi. Ali ako me prekidaš, onda... E, kako se pevač odnosi prema tebi. Venista sam rekao, standardno dobar. Filipe, ti si odličan kandidat, ali moraš da budeš svestan jedne stvari. Gledaj, ja sam to isto kasnije naučio. Kad si na stage-u, kada izađeš, ja većinu koncerata koje sam radio, ja sam i producirao. I koji god problem da se pojavi, ja sam zabrinut i gledam. Svaki put kad si zabrinut i publika je zabrinuta. Ako ti tako gledaš ovo što ti je Đorđe rekao kao nesigurno, ti si nesiguran. Znači, ono što ti emituješ odatle, meni se dešavalo, gledam snimke, brate, ja izgledam ko budala, jer pratim da li je ovaj uradio, da li je to ona zdigo ovo. To je glupost. Kad izađeš na binu, budi nasmejan, daj izbaci tu energiju. Odličan pevač. Hvala puno.
Fašista. Da, ovo je Ceca udarila. Fašisto. Saša, bre. Pa Ceca je udarila zato što je gledala ovde. Ja je Saša. Kako god da je udario... Pa nisam ja, ja i dalje mu sa ženom se odgovorio, su kobasice su mišli. Ostavi taj telefon više, ako Boga znaš. Tako reagujem kad se pametno nešto priča i ja sam navikao na to. I dajte, lepo je pričao prvi put. I ovo se odnosi na sve sada. Moja, hvalite me. Daj, bo sada dosta više. Čekaj, neka kaže do kraja šta je imao. Ja ovo neka hvala, ne treba više, dosta je. E, mili, reci, molim te, mili. Ako je pusti, ako ga pusti, ako je pusti Viki. Njega da pusti. Ako ga pusti. Ja o nemoj, molim. Onda ti izvoli, ajde. Ja, e, to sam čekala. Odobri jedan kandidat i drugi. Niti puštaš, niti u čem pričam. Puštam ja mnogo što što ću. Ja sam rekao kandidatu što sam... Nemoj više da pričaš. Dobri kandidat broj 1 i kandidat broj 2. Šta ovaj Popović radi? Ovo što ti je Ana skrenula pažnju, to ti je vrlo važno, ali ti si jedan dobar narodnjak i vidjet ćemo kod koga ćeš da odeš. Mislim da bi ti mogo puno toga da postigneš uz pravog mentora, a eni standardno dobar. Eto, ispoštovala sam sve. I rekla, kraći od Milija i pametnije i eto. Dobro. I lepše. I lepše. Ajde, i lepša sam od Snežana. Snežana, izvoli. Filipe, sve elemente da budeš dobar narodnjak imaš. Ovo što su ti već rekli, ne ponavljamo. S tim što bi malo morao i da taj neki atak imaš na prvu kad pevaš dvojke. Eto, to ti je moj savjet. Ti si bio dobar, ali... ne onoliko koliko je bio dobar kandidat broj 2, jer delovao je ovde iskusniji, zato je dobio moj glas. A u Snežu koliko pričaš, ništa nisi rekla. Ima neko da nije pričao, svi ste pričali, dobro. Ana nije rekla ništa, Ana. Ana? Pričala. Pričala je Ana, ajde. Bosanac? Pričao je. Pričao je, nemoj više moliti. Ja bi za drugog kandidata rekla. Svetlana, izvoli. Što se kandidata jedan tiče, ja sam zaista prijatno iznenađena, ja te ne poznajem od pre, jako lepo pevaš, nadam se da ćeš ostati ovom našem jatu Zvezde Granda i ja ti to od srca želim. Što se mog kandidata Enisa tiče, standardno, dobro, kvalitetno, ali sad vežbamo da ne mrdaš mikrofon, znači vezujem ti ruku ovako oko ramena i vrata, ne znam šta ti je, to mi je radio ovaj Semir sa ti. Ne znam šta je. Semir je imao tu manu, sad odjedno mi ti, ne znam šta ti je. To je nesigurnost. To ćemo da promenimo. Nešto prelazno, očigledno. Sve čestitke obojici. Ali, Enise, ispravit ćeš ti, to je verujemo mi u tebe. Pozdrav i porodicu, slobodan si, ti si svoj cilj za večeras ispunio. Filipa slušamo u baražu. Lepi komentari, Filipe, zadovoljan? Pa, iskreno, jesam. Bez obzira što je tamo samo jedan glas. Kad sam saznao ko je protivnik, bilo je malo, ali dobro je. Ima elemenata, dokaži da treba da budeš u ovom šovu. Hvala još jednom. Hvala vama. To je to, nastavljamo. Kada pogledamo kome se radi i odakle dolazi, uvek uočim i broj godina. Ona ima samo 19. Podržimo je jer je večeras na poziciji izazivača. Sofija Đekić iz Smedereva. Dobroveče, dobrodošla. Preostali brojevi, ispred kojih se nalaze... dve takmičarke su 2 i 8. Jedna će biti tvoja. Izvoli. 2. Pod rednim brojem 2. Maja Đorđević iz Mladenovca sa stylingom Barbie, rekli bismo. Milijeva takmičarka, da li je to sve deo ovog tvog budućeg nastupa? Vidjet ćemo. Samo da proverim sa mikrofonima, možeš da odeš na poziciju 1 kao izazivač. Majo, izvoli. Sofija Đekić iz Smedereva ima 19 godina, kaže mama da je već pevala kad imala 15, lagali da ima 16. A nema veze, mama kako je? Tri drugarice su tu, ona peva pesmu Oro, Jelena Tomašević. To je pripremila za takmičenje. Ajmo, Sofija, te čujemo. Koli miluje, milo moje, koli usnete, sne ne budi i ne zaboravi, ime moje kada krene da... te ljubi klas je moje ne spavaj njega ljubi mene uspavaj sad morate da se nišete u talasima
Kao, e, tako, tako, koreografija da bude. Kad već svi ima četiri dame, on, e, tako se ljuljamo u instrumentalima. Zamisli da smo na Euroviziji, da ste vi prateći bend, lagano. Ne lomi mi led, vodu nema, ne soli mi ranu, suza nema, kulica igra, oro moje neka ne igra, za nas svoje klas je mene uspava. Ga pogleda. Žva i oblak dima, prelepa mlada dama, kona i glama, tu među vukovima. Rekao bi zvini, da li pored tebe sedi neko? Rekao bi zvini, da li koji ja putuješ daleko? Barbie trend za ovu godinu. A naše je u tvoje. Dobro, hvala Majo, hvala. Možete vi da zamena. Kao u hokeju. Jedni odlaze, drugi dolaze. Sofija Đekić. Bašale romale, hilja večora, neke robat korkovi, neka me rad čorori. Veselo, devojke. Ajmo, ljudi. Jel vi kad pošaljete dobru energiju odavde, onda i oni tamo na sceni osete. Ako ste vi uplašeni, onda smo svi uplašeni. Osmeh. Nisam nikom sve do danas rekla, ovo ostaću na glas. Sad ću vikat, nek se čuje, neka svijetom odjekuje. Ne znam da sam mrtva ili živa, od kad si mi skinuo krila, ne sjećam se da sam sretna bila. Dani su bez broja, imena i boja, od kad nisam tvoja ja, od kad nisam tvoja. Ne mogu
nogu mi koraka. Dobro, hvala, hvala, Sofija. Idemo ponovo do Mladenovca. Mama Majina pored mene, ponovo. Se nešto foliraju, sve pason mi serviraju, a ja nisam njihov broj, puram pazom svoj. Svi se nešto foliraju, sve pason mi serviraju, a ja nisam njihov broj, puram pazom svoj. Ma boli me uvoza se, ja imam svoje sne, moj vopet. Za sve, ja imam svoje sne, moj vopren je pod jastuko, zaluđujem se muzikom. O, da, veselo, dobro, živi gledamo, pokušamo da im čitamo misli ponekada, skidamo magiju iz pogleda. Stari me šikaniraju, trofe iritiraju, svi me redom prosivaju, mozak mi ispiraju. Stari me šikaniraju, profe iritiraju, svi me redom prostivaju, mozak mi isfiraju. Ma boli me uvoza sve, ja imam svoje sne, moj vokmen je pod jastukom, zaluđujem se muzikom. Ma boli me uvoza sve, ja imam svoje sne, moj vokmen. Veselo, veselo, kako možete budete tako mirni? Ja moram da džuskam, a vidim da vam... Džuskaj ti za mene! Dobro, ja sam džuskator za sve! Voli me ovo za sve, ja imam svoje sne. Moj pokren je pod jastukom, zaluđujem se muzikom. Ma voli me ovo za sve, ja imam svoje sne. Moj pokren je pod jastukom, moj vokmen je pod jastukom, zaluđujem se muzikom. Bravo! Ajmo dame, ajmo Sanja! E pa da li će ostvariti svoje snove, to ćemo zajedno otkriti. Volela bih da čujemo ovu mladu damu na poziciji 1. Dobroveče, predstavi nam se. Dobroveče, moje ime je Sofija Đekić, dolazim iz Smedreva. 19 godina. I tekako teški zahtevne pesme, čućemo šta žiri misli o svemu tome i naravno pozdravite Maju Đorđević, nju poznamo kroz ovo takmičenje, dobrodošla Majo. Bolje vas našla. I ti si se potrudila da to večeras bude drugačije, a da li se to žiriju dopalo? Dobro, idemo u backstage. Idemo, idemo i tu smo. Evo imamo ovde vojno jato. Daj mi širok kadar. Dve majke i tri drugarice. O, lepo, Vojo. Da, jes. Imaš lepo društvo. Jes, ovde je Majina mama. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste vi, imate tremu jezivu? Imam, imam, Boga mi. Teško vam je. Dobro. Sofina mama. Dobro večer. Kako ste vi? Dobro. Suzna očija. Dobro. I tri drugarice, dobro večer i vama, devojke. I aj, pa smo se izigrali ovde, iskakali. Tako da one sad napet očekuju vaše ocene. Hvala, Vojo. Samo toliko Vojo iz backstage-a. Pa, hoćeš da ti pričam Rat i mir, Anu Karenjinu, šta ti treba, kaži. Duže. Dobro, nego lepo ti je društvo, pa. Pa, lepo mi je društvo, ostavi nas nasamo da pričamo malo. Divno, divno. Da, da. Vidi sve ženske, pogledaj ti. Pa, rekao sam to, da, da, da. Blago, te mi pored kakvih ti lepotica stojiš, a ja moram pored Milija da sedim, šta da radim? Pa, takav ti je posao. Da li je to igra sudbine, moje? Blago, blago tebi. Blago tebi. Blago tebi. Dobro. Dobro, Sofija ili Maja. Interesantno, ovo je interesantno da vidimo. Glasamo 3-4 sata. Sofija 6-1. Dakle, ovo je situacija kada naš izazivač osvaja mentora. Sofija, čestitamo ti. Evo, u timu si kod Milija i bravo. Hvala svima. Sljedeći put kada budeš pevala, bit ćeš na poziciji 2. Imaćeš još više samopouzdanja. Bravo. Dobro, krećemo od Cece. Cece, izvoli. Pa, kandidatkinje broj 1 mi je bila stabilnija. To bi je presudilo i nekako, ne znam, bolji si utisak ostavila na mene. Zaista. Hvala vam. Da. Što se kandidatkinje broj 2 tiče, nešto je to dušo bilo mlako, kao da si nezainteresovana. Nije uopšte bilo ataka
ovaj, u pevanju. Sve je bilo nekako ravno. Ko što kažeš, ove pesme ima boli me uvo za sve. E, tako je to meni izgledalo. Da, dobro. Da vidim šta kaže Viki. Stala sam tačno da ćeš mene da pitaš. Kandidatkinja broj 2, ja tebe uopšte nisam prepoznala, ne, naš Perika, drugo sve. Generalno, prva pesma, mnogo loše. Ti krajevi, taj neki vibrato, to nešto, kako si ti to ispevavala, to je bilo večeras, nemoj se naljutiti, ali iritantno. Mislim da si pogrešne pesme odabrala, da je ovaj Boli me uvo za sve nekako i išlo, ali prva nikako. Kandidatkinja broj 1, čestitam, večeras si bila bolja, ali obrati pažnju, za sljedeći krug ti treba više. Okay, ja bih rekla da suština je rečena. Kandidatkinja broj 1 jeste bila bolja, ozbiljnija pevačica večeras. Kandidatkinja broj 2, ne znam gde je zapelo Majo, ali je bilo onako nezainteresovano, hladno, mlako, ne znam, osrednje nekako, ispod standarda. Dobro. Đole, ti si jedini glasao za kandidatkinju broj 2. Da, dao sam sebi pravo, pošto je bila kod mene jednu sezonu, da je podržim, jer sam otprilike bio 100% siguran da će se ovako stvar odigrati s razlogom. Molim te, probudi se u refrenu. Da... Izvini, moram za dvojku da kažem, uzeo si mi vreme. Uzeo si mi vreme. Ja bih pitala kandidatkinju broj 2, jesi ljuta na nas? Ko? Ne. Pevala si kao da si ljuta i ne možeš da nas gledaš i tako, boli me uvo za sve i tako nisam... Pa nije vas gledala, gledala je mene non stop. Pa onda si ljuta na Sašu, ja? Pa nije ljuta na mene, nego to je pesma koju sam ja svirao nekada i sa Brenom nastupao i tako dalje. Znamo to, ali kad gleda u tebe... I ona je devojka gledala u mene, šta će gleda u tebe? Šta će gleda u mene? Ona gleda u lepe ljude, ne gleda u babu. Pa onda još gore, brate, kad sam pevala je hladno. Baš tako kako i gledala u tebe. Što se tiče kandidatkinje broj 1, ti si večeras bila dominantnija, iako si imala jedan žestoki falš, ali sve drugo je bilo dobro. Hvala. Boske, daj udari. Ajde. Prva kandidatkinja, divno, sigurno, lepo, boja odlična. Druga je malo pjesma te zamorila, ali prva je nije savršena, ali je lepo. Apetitli. Daj aplauz za Beograđanina, molim vas. Hvala, hvala, hvala. Druga kandidatkinja. Ja bih sad rekao nešto, ali ne bih, opet Đorđe će mi se naljutiti. Ja sam imao jednog kandidata ovde koji su svi pohvalili kad je mentor bio dobar. Evo vidiš sad kakva je mentor. Dobro, Ana, izvoli. Jao, posle 3 minuta si mu uključio to. Ne, nije, pa ne, kad ga prekinem onda... Sofija Đekić, jel ti se baviš pevanjem? Moram da ga ložim sada. Pevaš negde, nastupaš? U školu za etno pevanje. Dobro. Završavam za solo pevanje i idem na fakultet za producent. Dobro, super. Sve to možda ti bude plus. Uzeo si mi vreme. A što se tiče kandidatkinje broj 2, Maja Đorđević. Za devojku si mi uzeo vreme. Malo je stidljivo to bilo sve, Majo, bez snage, bez borbe, bez neke tvoje želje da ideš dalje. Daj u baražu, daj gas do daske, molim te. 30 sekunda. Saša, želim da čujem Đorđev komentar za moj nastup. Da, uzeo si mi vreme. Ti želiš da čuješ? Stvarno želim. Izvoli, Đole. Jedini savjet koji imam da ti dam to je, nemoj da razmišljaš o onome ko te gleda iza i da zadovoljiš neke norme koje su tebi date, ono, školski. Ne, gledati u kad izađeš na stage, razmišljaj o svojoj duši i o svom doživljaju. Veruj mi, prevazići ćeš sve ono što misliš da je nedodirljivo. Dobro, Mili, izvoli. Hvala na savjetu. Super, trudili su oba kandidata. Prvi je bio malo sigurniji i srećno. Zahvali nam se što smo ti dobru pevačicu dali. Pa to želimo da čujemo. Da, Sofija, bravo. Evo, u sigurnim si rukama, verujemo da će to biti i sve još mnogo bolje i bolje u nastavku ovog show programa. Majo, baraž. A Maji, samo savjetujem, boli me uvo za sve. Majo, moraš da pevaš duplo energičnije. Razumeš, skači, uživaj, vrti se, vrate, bolite uvo. Eto, sve ste čule, sve vam je jasno. Hvala.
poslednji muški takmičarski par za večeras. Oni su se i tekako lepo pozdravili ovde pred sam početak. Možda ćete i vi to videti u nastavku, ali hajde da čujemo od njih ko su i odakle dolaze. Ja sam Stefan Arsenijević Arsa i dolazim iz Kragujevca. Da li si spreman da večeras budeš na poziciji izazivača? Spreman sam. Evo, jako. I koga ćeš izazvati? Mirza Pandur, Sarajevo, 26 godina. Milo mi je što vas vidim. I tvoj mentor je? Madame Ana Bekuta. Eto, sve smo čuli, izvolite, dajte sve od sebe. Stefan Arsenijević, dobro poznato lice, pričam baš sa mamom o godinama. 15, 16, 17. Ko Mari, nije više bitno. Uvijek je novi početak. Mama, to prijatelj je tu, je li tako? Tako. Mama i dalje po tremu. Ne može, ali lakše nego pre. Malo, mnogo. Malo, a? Mnogo lakše. Ljubav nije dug, Šaban Šaulić. Koliko ti sreće želi, srećni bili svi što su je srećo moja, u životu šta se desilo ovih godina, mama? Je li pevao? Stefan je pevao, učio, radio, naporno. I je li napredovao? Mnogo. Mnogo. Idi, idi, srećo moja, ljubav nije tu. Idi, idi, nado moja, ostaću ti dru. Srećo moja, ljubav nije tu. Idi, idi, nado moja, ostaću ti dru. Hvala, hvala, hvala Stefane. Odlazimo iz Kragujevca za Sarajevo. Mirza Pandur nam dolazi na scenu. Upoznali smo ga skoro. Ima 26 godina. Ovde je rođak i prijatelj, je li tako? Tako je. Drugari, ti si rođak, a vas Šešir i drugi je prijatelj. Tako je. Ima tako malo, ja bih hteo da me mrziš najviše na svetu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. Ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. Od tuge ću za tobom za noć da ostarim, sve su moje nove bore, tvoji putevi sa njim, i ne bi jedan trag u snegu ostao, baš toliko sam bez tebe dušo propao. Od tuge ću za tobom za noć da ostarim, sve su moje nove bore, tvoji putevi za njim, i ne bi jedan trag u snegu za mnom ostao, baš toliko sam bez tebe dušo propao.
Da, malo, da kažemo, drugačija verzija pesme Džeja Bodanovskog, dakle, od ljubavi do mržnje. Hvala Mirza, čuli smo ga na poziciji broj 2. Idemo ponovo do Kragujevca, Stefan Arsenijević. Činio sam čuda. E, to je druga pesma. Ivče Ahmedovski. Trema treba. Trema čini čuda, ali želje za pobedom. Činio sam čuda, stizao sam svuda, radila je svašta ova glava luda. Dok nije došla ona kao đavo, sušila mi život moja luda glava. Eh, da joj srce, eh, da joj dušu, ne da dok ne da. Ja bi danas živeo ko car, ja bi danas živeo ko car. Eh, da joj srce, eh, da joj dušu, ne da dok ne da. Ja bi danas živeo ko car, ja bi danas živeo ko car. Aha, dobro, njemu su ova lica poznata i žirija, skoro su svi bili, jel tako, sve vremena? Osim Cece, da. Milija... I Đorđa. I Đorđa. Da. Da, oni ga, ovi drugi bi trebali da ga se sećaju. Bilo je tu i ono, i kritike, i komentara, i savjeta, i pokola. Ja sam žene, nikad one mene, sve sam za njih davo, zbog njih nisam svao. Kog grešnih samo jedno to me boli, nisam, nisam smeo nikad da je volim. Eh, da joj srce, eh, da joj dušu, ne da dok ne da. Živeo ko car, i ja bi danas živeo ko car. Eh, da joj srce, eh, da joj dušu, ne da dok ne da. I ja bi danas živeo ko car, i ja bi danas živeo ko car, kao car. Hvala Stefane, idemo dalje, ponovo momak iz Sarajeva, Mirza Pandur. Pesma, u pitanju je Vlado Georgijev. Nisam ljubomoran, dobro, to je tvoja stvar, ne ulazimo u privatne stvari. Ko je ljubomoran, ko nije? Jer ima on deliku? Pa joj, nema. Gdje staneš nogom, tu zemlja se trese. I uvijek takve kao ti mi se dese. Svi te gledaju, svi bi da te imaju. Pogledom prekidaš ljude na pola, dok igraš rušiš svoj piće sa stola. Svi te gledaju, svi bi da te imaju. Ej, ti zavodiš ljude, a kažeš da nije tako, nije tako. Ja bez tebe ne mogu, s tobom mi nije lako, nije mi lako. Nisam ljubomoran, nisam, ali hoću da znam. Jesmo li jedno za drugo, ili prolazna stvar? Ako pogledaš drugo, drugo pogledat ću ja. Sve što možeš ti, to mogu i ja. Ako pogledaš drugog, drugog pogledat ću ja. Sve što možeš ti, mogu i ja. Hvala momci, da, evo različit repertoar. Mirza Pandur iz Sarajeva, malo Džej, malo Vlado Georgijev. Gde si se bolje snašao, reći će ti žiri. Dobroveče. I Stefan Arsenijević kaže da ga zovemo Arse iz Kragujevca. Pa Arso, dobroveče. Dobroveče. Ajmo. I sad idemo do backstage-a, naravno. Idemo, idemo. Draga lica, ovde... E, smo stali ko bočica u apoteci, jel? Dob slično. Slično. Stefanova mama, dobroveče. Dobroveče. Znamo se ranije. Odlično. Odlično. Prijatelj. Prijatelj. Da. Ovde su prijatelji rođak, jel tako?
čekaj da vidim samo... Od Pandura. Od Pandura, da, mirzi. Vi ste Doc Holliday ili ko? Je, tako je, tako. Doc Holliday, rođak i još prijatelj. Da, eto. Imamo prosek za košarku ovde, odličan. Dobro, glasamo, ajmo. Idemo, 3-4 sat. Mirza 6-1. Eto, Mirza, bravo, čestitamo, utvrdio si svoju poziciju. Ne ideš nikud od Ane Bekute, bar ne do sledećeg kruga. Jedan glas podrške za Arsu. Ovo je realno. Dobro, ajde, čujemo ovog puta. Maru, izvoli, krećemo s tom. Ovako, kandidat broj 1, kako smo rekli, Stefan... Arsa iz Kragujevca. Ja se tebe sećam, ti si nekada bio u takmičenju i rekla bih da nisi pevao ovako umorno. Ajde, iskoristit ću taj termin. Možda je promukao, meni deluje kao da je bio promukao. Ovo je neki problem, ti nešto verglaš, što svi da jako sporo, ne služite grlo, ne služite glas. Ne izlazi. I ne izlazi. Ti to osjećaš jer se mučiš i sam, znaš. Tako da neću da pričam dalje o tome, o čemu se radi, ne znam. Kandidat broj 2, odličan. Hvala najlepše, Marija. Ceco. Pa upravo je Marija rekla ono što sam ja htjela da ga pitam. Da li imaš problem neki sa glasnicama? Imam utisak da se mučiš kad trebaš da izvučeš i triler i visinu. Ali očigledno, mislim, ja te ne poznajem od pre. Baš ti je napregnuto grlo. Što se kandidata broj 2 tiče, odličan si bio. Čestitke jednom i drugom. Dobro. Snežka? Pa dobro, evo ja sam dala Stefanu svoj glas na osnovu onoga što ga poznajem od ranije. Iako svim srcem sam za gospodina koji je pevao pod rednim brojem 2. Hvala se. Molim. Soberi se ba. Stefane, mnogo si te zgario, mnogo si radio i pokvario si, iskvario si svoje pevanje. Pevao si mnogo bolje ranije. Vrlo se dobro sećam kako si pevao i mnogo mi je žao što si se toliko opustio i zaboravio na stav koji treba da ima, na pevački stav, pardon, koji bi trebalo da imaš dok pevaš. Kandidatu broj 2, sve čestitke. Violeta, izvoli. Stefane, kad su ti već sve rekli, niši još i ja da ti stajem na muku, sam znaš šta nije dobro, nego ko ti reče ovu matricu da uzmeš? Šta je ovo? Prvo, naš, ova druga pesma. Druga pesma. Pa poslao me neko i... Pa kad čuješ da je matrica nije dobra, Stefane, onda... Pa nemoj! Ovo to još više saplela, znači promeniš pesmu, sve i ne znam, baš nije bilo dobro, ali kažem neće da ti stajem. Mi imamo 5000 matrica. Pa kad ti pošalju matricu, jer bolje nemamo, onda kažeš, ej, menjam pesmu, hoću drugu, treću, petu, pa te znam od ranije. To je verovatno neko done, oni su to imali. Ili nabaviš matricu sam. Pa dobro, ali ako su to imali, nije svaka matrica, znaš što kao stale 5000 matrica. Nije to sigurno jedina matrica od ove pesme. Sigurno postoji još neka. Ako prođeš dalje, povedi računa i ona te saplela pored sve tvoje muke. A što se tiče Pandura, odličan si. Čestite. Hvala Viki, hvala vam najljepše. Boske, izvoli. Pa ja bih se obratio prvom kandidatu. Odlično, prelijepo, tačno, hoću reći drugom. A meni je desno uvek onako, bliže je srcu. Meni je desno uvek prvi. Prvi i drugi. E, moj popis. Srce mu je na desnoj strani. Meni je drugi uvek prvi. Znaš kako ti mjeriš, ja gledam Mariji. E, to sam da ne zaboravim, to mi je važnije. Ovako kaže, aj Maro, pritisne, kako Mara stane, on zaustavi. Pa vrati na početak, pa opet pritisne. I to traje u nedogled. Pa to je ljubav što hoće. Znači, drugi kandidat. Prelijepo, tačno, prelijepo, tačno. Prelijepo, tačno, ne more biti bolje. Bravo, majstore! E, tako! Mili, kreć. Maja, ajde. Bravo, Boski. Još nisam krenuo, ajde, krenu. Meni se iskreno nije svidjela ni jedna, ni druga interpretacija, samo što je drugi kandidat malo bio manje loš. Pandur, bio si prošli put mnogo bolji. Dobro. Hvala, Mili. Joli? Meni se, Pandur, kod tebe u drugoj pesmi naročito dopala priča gde si napravio pevačku deonicu u refrenu kačeći terce sa... onim što jeste lead vokal, što pokazuje da umeš i da se igraš u svemu tome. I tvom mentoru bih savjetovao da se tih igara igrate još. Ti jako dobro čuješ i samo te treba nariktati da budeš u tome sigurniji. Kandidat broj 1, nemoj da razmišljaš da li je dobro ili nije. Pevaj. Ana, izvoli. Hvala puno. Pandur. Korida. Radi.
Moramo da čekam taj četvrti krug, nadam se da ćeš ostati kod mene. Dosta toga bismo mogli da radimo i da biramo pravi repertoar. Lutaš još uvek. Lutaš. Ajde, pozovi me ako ti treba savjet. Kako god. Pozovi me, javi mi se ako treba savjet. Kako te pozove kad nema tvoj telefon? Pa nema, nek nađe od produkcije. Snaći ću se. Snađi se i čuj mišljenje tvog mentora kada je repertoar u pitanju. Mislim da će ti to mnogo značiti. Hvala Mirza, još jednom sve čestitke. A ti, Arso, evo, uskoro će Baraš, pa pucaj, šta da ti kažem. Još jedna šansa za večeras je tu i iskoristi je i to i nekako uvek gledamo da vam toplo preporučimo. Hvala. To je to. Za koji trenutak ovde sa mnom takmičarke? Poslednji takmičarski par kada su devojke u pitanju. Prijatelji naše emisije su Vitalisov Venogel. On rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe Kafica i Wafer Napolitanke su pravi izbor za sve one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Predstavljanje ću početi od izabranog kandidata. Evo, daću tebi priliku da se prva predstaviš našoj publici. Hvala lepo, Sanja. Dobroveče svima. Ja sam Snežana Kačar, dolazim iz Stare Pazove i imam 24 godine. Eto, nije teško. To će nam isto reći ova mlada takmičarka koja večeras prvi put sa nama. Ko si i odakle dolaziš? Dobroveče svima. Ja sam Kristina Stanković, dolazim iz Kragujevca i imam 22 godine. Eto, devojke, za sada toliko od vas. Čim čujete vaše numere, izvolite, stanite na scenu i dajte sve od sebe. Ajmo. Čuli ste, Kristina se predstavila, rekla je da dolazi iz grada Kragujevca. Ima 22 godine, ima i mamu. Dobrodošli. Hvala. Ima i brata, jel? Da. Šta to stalo izvlači mi sećanja? Zlati dan! Zlatom obojen dan. Koji je peo inače Bisera Veletanlić. Kada smo se prvi put poljubili, ti i ja. Svećeni svedoci naše ljubavi, dok od kucava sam. Na zidu pune nežnosti ovaj stan. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htela da dotaknem samo u mislima taj savršen dan. Svega. Dobro, hvala lepo. Iz Kragujevca se prebacujemo do Stare i Nove Pazove. Snežana Kačar, ovde je sestra, kuma sa svojom decom, sa blizancima. Sara i, kako beše? I Tadija. Da, je lepo ovde, a? Jel se sviđa koliko televizora ima? Ne čekam,
ne stavljam na prozore ciklame uvele od tame bi zadan ko za tobom ja čuvam te još pod jastukom u maloj kuti za Kumica zadovoljna, vidi ovo. Srećna kao kad je dobila blizance. A sestra ne peva? Peva. Peva. Pevam, ali ne bavim se sad još. A više materski, onako u stuširanje, pa, ili šta? Nadam se da ću sad peva. Aha, dobro, ajde. Da vidimo koliko će vas kačara biti. Ima nas petara. Ima s petara? Petara. Svaka čast. Čuvam te još pod jastu. Hvala, ništa, hvala Stara Pazova, ajmo ponovo Kragujevac. Idemo Kragujevac. Idu mi idu. Ko ide? Idu mi idu, glasovi možda. Glasovi, nadamo se. Mama se nada i brat. Viki, da vidimo kako će Viki da reaguje. Rekao si vidimo se, rekao si čujemo se, od tacima dva put povileni. Dočekujem budna zore, naziru se prve bore, kako mi je vidi se na meni. Ne pamte te prijatelji, ani moji roditelji, samo ja se tvojih reči sećam. Ljubit ću te, verit ću te, volit ću te, ženit ću te, ali ne mogu ništa da obećam. Idu mi idu, idu mi idu dani godine, drugi me hoće, ja im kažem. Još puno zna se, zato s njima tako rasipam se. Idu mi idu, idu mi idu dani godine, drugi me hoće, ja im kažem ne. Neka nek idu, to me ne brine. Biće ih još puno zna se, zato s njima tako rasipam se. Samo da objasnimo gledalcima, ona je prvi put na sceni. I jednostavno, totalni amater, sve to, i to negde prilike žiri prepoznaje i onako, što se kaže, daje negde podršku, ali njoj sad svašta u glavi. Idu mi idu, idu mi idu dani godine, drugi me hoće, ja im kažem ne. Neka nek idu, to me ne brine, bit će ih još puno zna. Zato s njima tako rasipam se. Hvala Kristina. Iskoristila je svoju priliku. Se pojavi, idemo dalje. Snežana Kačar, ajde, ajde. Ajde Kačari, koliko vas ima? Petara. Čekaj, a vi bokseri vam nešto dođu? Ne. Ne, reku da nisu i bokseri sa vama. Tadija. Tadija. Da. Tri života, srca, tri Nada Topčegić. Druga pesma Snežane Kačar. Nekajem se, nekajem, od srca se predajem. Nekajem se, nekajem, od srca se predajem. Tri života, srce tri, tri mladosti dajem ti. Hej, nevero ljubavi. Tri života, srce tri, tri mladosti dajem. Da, veselo, scena se koristi uvek. Da,
Znate da to se ulozi ono u zajedničku ocenu, sve, ono. I posle kažu, ono, kao lako je biti na sceni. Lako je njima kad ne znaju gde su. Evo, brati, sestra, blizanci, one pokazuju gde je nos. Ponekad si lagao, ponekad me varao. Ponekad si lagao, ponekad me varao. Tri života, srce tri, tri mladosti daje mi. Hej, nevero ljubavi. Tri života, srce tri, tri mladosti daje. Hvala, hvala Snežana, da, energično, snažno je ovo bilo. Hvala i Toncima, pozdrav za njih. Bila je to Snežana Kačar, Stara Pazova. Nju nekako znamo, ali Kristina nam je nova. Evo, Kristinu malo još da čujemo. Kristina, šta radiš, čime se baviš? Trenutno nisam zaposlena. Želela bih da se bavim pevanjem, ali htela bih samo reći da sam ja potpuni amater, da nikad nigde nisam pevala. Sada ove pesme pevam prvi put na mikrofonu, iskreno. Dobro, hvala na iskrenosti. Čekaj, Kristina, ti si bila na audiciji u Nišu. Jesam. Jesi ti bila 123 broj? Jesam. Molim? Jesam, da, da. Da. Šta si pevala? Pevala sam Miru Škorić, Istina me tuga. A da. A to si dobro pevala tamo. Dobro. Ajmo u backstage da vidimo da. Ko je tu. E, tu se nalaze oni koji navijaju za Kristinu. To su mama i brat. Da. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Znamo, rekli ste mi da je ćerki strašno trema. Da, prvi strašno. Put. Prvi put s mikrofonom peva, potpuni amater je. Da, brat isto, je li tako? Dobro večer. E, ovaj, ovde je sada... Sestra Anđela. Snežane Kačar. Da, da. Kuma. Kuma. I blizanci, kumići. Evo, kumići, oni su za neke nove klince, Sara i Tadija. Da. Zdravo. Dobro je, sestra i dalje peva. Pa, nisam pevala sad ove dve godine, ali krećem sada da radim, tako da... Aha, znači čekam te na audiciji ovde u Beogradu. Dobro. Vidimo se. Dobro, važim. Idemo, glasamo. 3-4 sat. Kačar, definitivno i jednoglasno 7-0. Čestitamo ti, bravo. Hvala puno. I Sneži, što je i dalje obezbedila da ima ovako dobrog kandidata. Hvala. Za ovu sezonu. Hvala. Bravo. Dobro, idemo. Ana. Što se Kristine tiče, ja bih rekla da ona može, ali je nešto preplašena, kao neka srna uplašena. Čuje se tu, ona ima neki dar za ovu muziku, ali očito nedostatak iskustva. Ti si ozbiljna. Pa znaš šta, Ana, sad kad bi pustio snimak njen sa audicije, videla bi da je to druga osoba. Pa ja to čujem, ali ozbiljno, ne zezam se, stvarno čujem da ona može mnogo više, jer ne bi izabrala ovako dobre pesme da se predstavi. Sve to bilo amaterski, ajde. Draga moja Kristina, ja pevaj. Pevaj, bavi se ovim poslom, pa dođi. Da, naravno, pevaj, ali sad će Bosanac da priča. Prvi kandidat nije bio dobar, bit će bolje sljedeće godine. Drugi kandidat isto nije valjao ništa, a eto ja sam morao glasati i to je bi bilo to. I druga pjesma, od drugog kandidata prva pjesma, je li to tvoja ceca pjesma? Ne. Čija je to? Izvinjavam se. Od Aleksandre Mladenović. A oni sve copy-paste. Dobro, oce, sve nastavi. Iste, sve iste pjesme. Isto pevaju. Isto pjevaju. Kaže, Sale, meni Bosanac, je li ovo tvoja stvar? Ja kažem, nije Aleksandra Mladenović. Ajde, Bolanove, sve mlade pevaju kao ti. Ne znam moraš čija... se ti mijenjat. Moraš ti promijenjati. Rekao mi je da moram ja da se menjam. E ovako, što se prve kandidatkinje tiče, dušo moja, ako si amater, izabrala si jako zahtevne, jako teške pesme, još te samlela trema, mogu da te razumem, ja verujem da Saša nije pogrešio izboru kandidata. On? Ali, da, on. On je pogrešio. Ovaj, on je pogrešio. Njega su Saša. Neke... Znaš šta je mogla da peva, hoćeš ti kažem? Recimo, šta je tu u tvojim venama? Lepo, 4-3 tona, je li tako? I fino, pa nije slatko, to baš lepo. Tako, kako? Pa šta nije. Šta je to u tvojim evo. Venama? Ajde. Šta je to u tvojim venama? Tako što te tera je. Drugim ženama? Šta je to u muškoj ćudi? Što me tera da poludi? Recimo, ja kažem...
ovo što je 3-4 zove, to neko su vesele, slatke, lepe pesme, veruj mi, meni je to super. A nema šta je. A ti znaš da se Mili nije ni rodio kad je ta pesma bila hit? Verujem, da. Čuje se, čuje se. Dobro, dobro, samo ta pesma je bila revolucija 90. godine. I sad bi bila, verujem. Kod tebe bila revolucija. Da, i sad snim i sad bi bila revolucija. Mile Bas, je li tako? Ne, Futa. Nije, Futa. Futa i Marina. Kukavica je bila revolucija, a ovo ostalo je sve... Šta, šta? Slažem se. A Kukavica? Kukavica. To je bila revolucija. Svaka ti čast za Kukavicu, veruj mi. Svaka ti čast što to nisi pravio, veruj mi. Gledaj, samo ti kažem, nisam, ali... Čekaj, Kukavica je isto Marina i Futa. Kad je izašla ta pesma, tad sam i upoznao Cecu, to je bila Ktitor Folk Liga. 93. Ktitor. Ta pesma je napravljena za nekoga koji ima više od 30 godina. I ta priča. A Ceca je pela s 19, ali tako? 20. Sa 20. E, kad je iznela tu pesmu, tako da je poveruje ceo Balkan, e, to je znak za veliku karijeru. Ja sam je tad upoznao i rekao... Ona je tad već bila ime i karijeru imala. Mili, koliko ti zaostaješ? Dvoje su se tako... Pa, da, ne znam ni šta bi rekao. Što se Snežane Kačar tiče, ti toliko imaš lepu energiju, devojko, i toliko si slatka i vesela na bini. Samo brati pažnju na te intonacije, malo si bila niska, valjda te ponese atmosfera. Bolesna, onda povlačim reč. Ja mogu samo kratko da kažem. Može, kako ne? Ja sam bukvalno pre 5 dana odabrala pesme i dojuče sam bila maltene bez glasa, tako da sam juče vežbala. Oprošteno ti je s moje strane, ali zato si energija na 100. A šta misliš o Saši Popoviću, molim te? Antitalena. Kristina, moraš da vežbaš, moraš da pevaš negde. Negde, nekako, negde, s nekim. Nemam pojma šta. Neko iskustvo od godinu, dve dana, možda i više. Svakako imaš tek 22 godine, imaš vremena na pretek. Kandidatkinja broj 2, bilo bi nezahvalno i nefer da te sad komentarišem, jer si sama rekla svoje stanje. Tako da, good luck, girls. Dobro, Violeta. Velika je disproporcija bila između kandidatkinje broj 1 i broj 2. Kandidatkinja broj 1 kao neka uplašena srna, ko što reče Ana, i bilo mi je žao u jednom momentu, ali ti možeš, nemoj tako lako da se predaješ i nemoj tako lako da odustaješ. Veruj malo više u sebe. Što se tiče Snežane, nikad bolje pevački nisi bila, meni se to dopalo, ali nemoj u takmičenju to idemo ajmo opa, idemo ruke gore i to. Da. To može u klubu i u diskoteci. Da. Ovde u takmičenju ne, ali ja znam da vas to ponesu. Daj, šta pričaš, be? Zapalila nas je sve, podigla jedini kandidat koji je danas izašao kako treba. I onaj Omar. To je tačno ovako, ali ne idemo opajmo i to u takmičenju ne ide. Znači, to po mom mišljenju Snežana ti ne treba, pogotovo vi kad osjetite da ste nadmoćni nad ovim prvim, a ovaj prvi još više tone i propada, znači nemojte to, budite fair play do kraja. Dobro, evo ja ću da kažem, znači takmičar ima prava da uradi sve što želi, pa može i da poziva i publiku i ovo i hej o, a na vama je da vi to ocenite da li se to vama dopada ili ne dopada. Pošteno, okej. Dobro, Đole, izvoli. Tiho. Kandidatkinja broj 1 ovo shvati kao motivaciju. Ako imaš besa u sebi, ovo će te naterati da napraviš Mortal Kombat. Ovome što si ti danas pevala, ti nisi za ovaj posao. E sad imaš baraž, pa pokaži suprotno. Kandidatkinja broj 2, odlična energija. Hvala. Ali samo da kažem za kandidatkinju broj 1. Vidi, imaš dobru pesmu za baraž. Stisni to, nikad se ne zna. Ja gledam u baražu šta će se desiti, upoređujem kandidate i donosim odluku da li neko ide ili ne ide. Prema tome, šansa je tu i to je to. Snežana, izvoli. Kristina, mogu ja da kažem? Možeš li nisi prozvao? Nisam rekao. Pa pričao si u kukavici. Nisam rekao, radi toga što Snežana, ne možeš ti da me preskačeš. Snežana, sve imaš. Sve, apsolutno sve imaš. Nastup fenomenalan, pesme, sve, samo ne toniraš iz nekog razloga. Ako bolest Snežana to sa tobom uspe, ti si ozbiljna zvezda. I ne odustaj. Hvala. Pa ne tonira, znaš zašto? Zato što je kod Snežane, inače dok je bila kod tebe, bila još gora. Kod mene je bila raznela par puta. A sad je dobra, veruj mi. Čekaj da ja sad kažem nešto. Ona ne tonira zato što je bolesna, inače ona tonira dobro, inače, kad je zdrava. Neki nije, kroz cijelo takmičenje. Što se tiče Kristine, samo bi ti dala jedan savet, dušo. Kad bude sad baraš, shvati da nemaš šta da izgubiš. Sve što znaš i možeš uradi, pa šta Bog da. Snežka, tebi čestitam, idemo dalje. Hvala. Čestitamo i mi. I nema tu što da se doda. Neka ostane na ovim rečima Snežaninim i Sašinim. Baraž. Pre
Kačar, može jedna kratka retrospektiva. Kako je to bilo večeras? Pozdravimo kandidate. Omar Džaferovski iz Skoplja, 22 godine, bio je izabran kandidat i tu poziciju je učvrstio. Čestitamo, on je u timu Đorđa Davida. Sofija Đekić, Smederevo, 19 godina. Na poziciji izazivača bila je toliko dobra da je sada postala izabrana, osvojila mentora Milija. Enis Todić, Novi Pazar, 30 godina. U Cecinom timu stanje bez promene, dakle je prošao dalje. I Đula Drini, 23 godine, Cazin, u timu Dragana Stojkovića Bosanca, bila i ostala izabran kandidat. Čestitamo. A druga polovina, oni koji su prošli, polazimo od broja ovde 5. Nesuđeno koji je bio. Stefan Krstić, 31 godina, iz Beograda, izabran na timu Marije Šerifović. Potom, Lejla Brčaninović iz Živinica, 20 godina, izabrana u timu Viki Miljković. Čestitamo. Mirza Pangur, 26 godina, izabran iz Sarajeva, tim Ane Bekute. Čestitke. I poslednja za večeras, direktan prolaz, Snežana Kačar, 24 godine, izabrana iz Stare Pazove u timu Snežane Đurišić. E tako, to je bilo njih 8, ali fali još toliko, odnosno još... Ne, fali 8. Još 4. Još 4. A 8 je iza nas. A 4 iza... najbolje će proći. A bit će i 8 ujutro kada završimo uskoro. Ajmo, i sve baraž. Snage, dajte sve najbolje od sebe za baraž. Njena je kuća tu gde nevera živi, u njenim rukama i zlato posivi. A ja, iako to znam, i ove noći je budan sanjam. A ja, iako to znam, nju ne zaboravljam. Jer ne i ne, ne, ne i ne, neću da budem ko mašina. Nek boli bol, nek peče žar, ali kad neću biti stvar. Sve je to ista igra kao princeza ili bitanga. Šta li si, zašto mi još protičeš kroz vene? Sve je to ista igra kao princeza ili bitanga. Koga si prevarila noćas osim mene? Tri života srca, tri mladosti dajem ti. Hej, nevero ljubavi. Tri života srca, tri mladosti dajem ti. Hej, nevero ljubavi. Joj, Rado, joj, Radmila, šta si sa mnom učinila? Joj, oči, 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 hoće srce da iskoči. Joj, Rado, joj, Radmila, šta si sa mnom učinila? Ma voli me ovo za sve, ja imam svoje sne. Moj Walkman je pod jastukom, zalužujem se muzikom. Ma voli me ovo za sve, ja imam svoje sne. Moj Walkman je pod jastukom, zalužujem se muzikom. Eh, da joj srce, eh, da joj dušu ne dado na dan. Ja bi danas živeo ko car, ja bi danas živeo ko car. Eh, da joj srce, eh, da joj dušu ne dado na dan. Idu mi hoće, ja im kažem ne. Neka nek idu, to me ne brine. Biće ih još puno glasa, zato s njima tako rasipam se. Još jedan baraž je završen i tražimo četvoro kandidata koji će nastaviti dalje takmičenje, pa da krenemo. Ajde, ovo ćemo brzo i elegantno da uradimo. Dalje ide kandidat. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem.
4. Da se predstavim, jel? Ja se zovem Ivana Šundić, dolazim iz Stojnika kod Aranđelovca i imam 21 godinu. Dobro, Ivana je prošla, idemo dalje. Dalje ide kandidat pod rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem, 5! Ja sam Filip Čelavić, dolazim iz Viteza i 27 godina. Aj, Filip, izvoli tamo. Idemo dalje. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem 1! Dobro večer svima, moje ime je Samed Dželo, dolazim iz Zenice i imam 25 godina. Hvala puno svima. Hvala Saša. Dobro. Muškarac ili devojka, muškarac ili devojka. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 6! Ja sam Maja Đorđević, dolazim iz Mladenovca, imam 24 godine. Eto, to bi bilo to za ovu emisiju. E, dobri moji lepi ljudi, kakav moment za priču i prelaska subote na nedelju. Gde ćeš lepše, uz Zvezde Granda? Bravo. Uz našu vernu publiku, naš žiri, naše verne prijatelje koje ćemo i ovoga puta pomenuti, zahvalila bih se frizerskom salonu Mr. X. E, lepo, a ja veliki pozdrav šaljem za Navigare. Mnogo brendova različitih možete naći u muškim odevnim predmetima Navigare, a tu su i naši ostali prijatelji. Prijatelj emisije Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz Venogel, vaše će noge biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafice i wafer na politanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Ne TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lombaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. E, draga naša porodico, svi vi koji nas gledate, Sanje i Voja vam žele lepu i laku noć. Ovo si mnogo lepo rekao. Hvala.